se pitam da li treće i sutra sve ovo. Ludilo u glavi, samo mi se javi. A bi malilo pet s tobom, a ti bi, ali bi noćas zaspala, bre, ko zasdrkalice. Znači, gotova stolica, druže, me pukla je kao pička. Vidi ovo, druže. Znači, strašno, ne može čovjek više ni da streamuje kako treba, druže. Šta je, bre, ovo u pičku, u matku? Pozdrav ljudi i dobrodošli na live stream, ljubim vas, brat, sve, gde ste, braći, ovo je kakavo da danas. I pozdrav svima ljudi, muđa ovde. Znači, ljudi, danas. I gde ste, braći, kakavo da danas? Samo sekund jedan. Samo sekund, ajmo, lajkite svi live stream, idemo, ali pucaju lajkovi, sine, 350, šta je ovo? Ne zovite me Mire, nisam više Mire, znači sad sam muđa, brat. Ajde, čao. Hoću da šerujem na čudaj krizu sve. Znate što meni nije jasno? Meni nije jasno ta baka i te maloletnice, šta je radio on sa njom, šta je prcao. Šta je čuda radio sa ovom drugom, to mi nije jasno. Verovatno je. Ako me razumete. Šalim se, svaka čast ti treba. Ajmo ljudi, swipe up smo, swipe up smo. Igra tenis! Ajmo, swipe up, svi live smo na YouTube-u, dođite se družimo i doživamo, svi swipe up, ajmo. Ajmo ljudi, swipe up, swipe up. Igra tenis, ti kad se ne bi čula, ne bi se zvala Jovana. Jovana. Ajmo ljudi, swipe up, swipe up. Igra tenis. Ajmo, swipe up, svi live smo na YouTube-u, dođite. Ludilo u glavi, još se pitam da li, treće sutra sve ovom. Edvine, nemoj da pitate za moda, znači ni ti ni bilo ko kome budem smatrao da treba da nam moda, ja ću dati, a trenutno imam mnogo The Swing Janko, svaka čast, ali trenutno imam mnogo moderatora, tako da, ono bat, ono, Joko, hoš mi staviti fon na punjač, Ela, Oli, Ela, All Inclusive, All Inclusive, ajmo ljudi, lajkite live stream, imamo 500 lajkova, isto raje opet napolje, a sad je sunce, brat. Pazi na restart u 5. Ma kakav kurac restart. Ajmo ovako, copy. Jebe mi ti mikrofon u pičku. Like, svi. Every one. Ok, ok. A, to ste vi. Matija, hvala na sabu, dobrodošao na live stream, brate, moj ljubite, brat. Ajmo svi like live stream, idemo na 500 like, ali realno. Da nema žive duše od admina. Ja sam admin, šta treba. Kako si Mire care, dobra je Denice brate moj, ljubite brat. Pozdrav Beki. Aleksa kaže... Dobro sam i ja, hvala na pitanju. Ćao brat. Ćao. This is my sister Jođa. Jođa, odi predstavi se publici. Ja sam Jođa. Dosta. Uj, ja si mi sladao se. Alex, hvala na rejdu, brate moje, ako rejdaš, veliki pozdrav za tebe, Bruda, i za tvoje gledalce. Ljubite, brat, također bacite sub kod Alexa, svi ako želite. Šta radiš to? Sad mi je telefon napunjala. Pa šta sljedaš u mikrofon, bre, beži tamo. Gdje da stavim? Pa tamo. Gdje tamo? Kod ovdje. Misliš u moj televizor, gdje nemam šta, nemam gdje da upalim, jel? Gdje si ti mačka upalio klimu. Idi kod komšije, šalim se. Beži, Jovana! Jovana! Daj stavi na punjač u gasiće mi se idem posle. Ne ide. Idem u jebačinu. Idem na kurve. Biđaš ti ko čoda. Igraš još ti ti. Jebote čoda, jebo ti čoda mater. Jebo tebi čoda mater. Nek preskoči moju, nek jebe tvoju. Ajme ljudi, lajkite svi live stream, idemo na 500. What the fuck, kad pre 500 lajkova želim. Kaže da je Kiki jadna i ođa sa kim živi. Ajmo ko sa hvala sa obratima da prodošao na stream. Auto da sto kao, ima ba to moje, bit će, bit će. Kada ćeš u šabac? E, dolazim u subotu, idem kod stoke u rumu, brate moje, pa ćemo ono, čućemo se, brate. Čućemo se bleja, ono, u džakuziju, brate. Taj što je rekao jadna i ođa sa kim živi. To je ta, da je Kiki, da. Kiki, brate, samo me ti razumeš. Sestra. Sestra. Što je neokupa sa sokom? Što?
Kića, Srbija, BiH su otvorene. A jedan si nas razumu šamarče. Mordrin da dođe. Neću, ne mogu, sad sam jeo, ne mogu, promeri se. Neću ga na šamar pa ide. Neću, promeri se, neću. Ajde imaš 27 lajkova do 600, Dušan Gocić, hvala na se ovo, brate, dobro došao na live stream. Može li polovom do 100, 125k? Može, brate, moj, naćemo nešto. Nego Coca-Cola. Sito, možeš da mi napišeš svoj mail za PayPal da ti mogu postati pare za ovu te. I to imam 85 eura. Sito me, hvala ti na SMS donaciji, odgovorio sam ti na mail, brate moj. Znači, napiši mi šta te zanima, za koje auto bi želeo da doniraš, brate moj, napisat ću ti koliko su para. I poslat ću ti mail i kako se radi. Ne šalješ pare standardno kao što se šalje, nego šalješ na moj način. Znači, objasnit ću ti sve ja ili neki drugi glavni admin. Hello, brate moj! Gledaj ga, brat moj, Rajić, brat. Bacite svi sub kod Rajića, brata mog. Kod mog, kako bi, drkalice. Magda, desi, Magda, ljubavi moja. Ljubite, brat. Evo ga i Radulović, desi, radite kiše ladne vode i ođa ode. Mirotov unuk, desi, unuče, ljubite deda. Treba li ti deda, ora ja ime dam? Ujavate šta će to biti, ti raspoložen. Ja sam uvek raspoložen, brate, puši kurac. Muđa rej, ne seri, burac, ne seri, burac. Jebem te usta. Scena, nema scene, druže moj, upadamo na 5M, brate. Na 5M, brate. 627 lajkova, sine. G. Dođite svi posjetiti najjači server na Balkanu, Balkan Original. Najjači server na Balkanu, jebali smo svima mamu. Znači, Balkan Original. Top, brate. Prvi server, znači, na Balkanu, koji je otvoren i koji nikad nije zatvaran. I nadam se da neće biti zatvoren. Znači, gledajte, vidite bojice. Gledajte, vidite bojice. Stavit ćemo nešto crveno kao sa majicom, a? Možda ovako. Da ga utišam, ne, da ga pojačam ovako. A ti bi, ali bi, noće spitam ovaj viski što smo loši bili. E, nije najjače. E, jeste, brate moj. E, jeste, i šta ćeš sad? BAM! Reši, brate. Nisam baka prasa, ali reši. Mire raid. Ne seri da mire raida, brate. Ne seri da mire raida. Balkan Kings. Pa? Jel to tvoj server? Pa normalno da je moj, brate, čiće da bude. Ko je ovdje original, brate? Ne vidi nijednog drugog originala se mene, brate. Only me, bato. Only me. Stavimo cvike, brate, i ja sam sad kao faca, znaš, ono. Ono faca, brate, mir, ono reper, brate, ono. Džabu, apatrapa, drapa, dap. Mire rekao, ne može, desi nemika, brate moj. Desi nemika, brate moj, ljubite, brat. Ajmo još 20 lajkova do 700, raspalite taj lajk i upadam na 5M. Hoće li biti specijal za 50k? Pa bit će specijal za 50k, pali cigaru, ajmo, Magdan. Specijal za 50k, znači bit će setup tour, room tour, ako budem ukrećio. Gang member, hvala na sabotu, brate, što na live stream. I ako ne budem ukrećio, bit će setup tour, boli me kurac, nije sramota, brate, mili. Da zidovi budu prljavi, brate, to nije sramota. Ovaj, i bit će 24 sata live stream, znači na 50k. Donation are now open. Šurić ili Surić, hvala, brate, moj. Ljubite, brat, veliki pozdrav za tebe. Poslao ti sve na mailu. Situ me, okej, hvala ti puno na SMS donaciju, Šuriću hvala ti na PayPal donaciju, brate, moj ljubav vas, brat. Situ me, odgovorit ću ti posle live streama, brate, sve što te bude zanimalo. Što nema si još išao na naočare za vid? Pa mola me kura, neću da i nosim, brate. Prodanov, desi šepe, desi buco. Desi buco, brate moj. E, naručio sam ovoj, idu pičku, brate. Samo da vidim ja. Znate šta je najgore što... E, naručio sam neke cvike, brate, ali su ženske, gledaj ovo. A, to ste vi. Či, gledaj ovo. E, cvike, Mateo, hvala na samo, brate moj. E, naočare su ženske, brate, ali su toliko moćene da to nije normalno, brate. Kao da su muške, znači, gledaj. Gledaj ovo, brate. Stvarno su vrh, ali su ženske. Magda, ako hoćeš da ti pošaljem, javi se u DM. Ja ih prodajem za 5 evra, ako hoće nek se javi. Ako se javite, odmah dobijete za 4, a ako pošaljete dve poruke, dobijete džabe. Dobijaju džabe moje naočare. Ja platio majku i tjebem naočare. Evro, majku i tjebem naočare prodati za 5. Ispod 20 evra ih ne dam, brate. Nenad Radičev, hvala na samu, brate, moj, dobrodošao na stream. Gledaj, brate, baš su drkačke, ono, baš nadrkane, bate do jaja. Ali štetaš da su ženski, brate. Ono, boli nas kurci. Ti zajebar Lucio, boli nas kurci. Svima koji nas prate, hvala.
Ostalim ako i ne, šamar. Vidi ovo, majku, tjerno, šta će mi ima na toalet papir u fioci? Prodano, znali smo da si pederčina. Eto ti, vrata, ovo. Sad znaš ponovo. Ne znam kada ovaj mi pojme ne naučile za vid, ne znam gdje su. Evo su, vrate! Evo su, buraz moj! Oće biti buraz moj, oće kurac! Oće li ova pesma bit hit, oće kurac! Ćale, gdje si sine, brate moj, ha? Kakav sam se naočar ima, brate? Bam! I šta sam ono faca, brate, razumete? Kapirate me šta pričam? Setup tour plus room tour plus 24 sata live. Na 50k. Na 50k, skidaj to. Vidi ga, štrever. Pitagorina teorema glasi, kvadrat nad hipotenuzom... Ne, ovako ću, moram da ustanem. Pitagorina teorema glasi, kvadrat nad hipotenuzom jednak je zbiru kvadrata nad obe kateta. A jebi ga, niste mi vidjeli facu. Ja sam doktor, druža moja, nisam štrever. Sad pošljamo sa 25 euro da me spekupalo na stream. To se mislim, ne, ti tu me ne radi se, tako ne možeš odljuš na stream džabe. Petar Stijena, hvala na sabu, dobrodošao live stream, brate moj. Drugačije se radi, brate, meni, sačekaj, strpi se posle live-a. Sve ću da ti objasnim. Please, relax. A, to ste vi. Eto, tu sam ja očer za vid, znači, ako nekome ne da, bože, trebaju. Pa nama najjača, hvala na sabu, brate moj. Dobrodošao na live stream, na Balkan Original. Non stop, po danu i mraku, kaže horoskop. U istom smo znaku, ne bi pošao. Šule, brat moj, šta kaže? Prodano mu, nemoj da ližeš. Reci mu, Šule, evo vam link Discorda. Moderatori, copyright ovaj link što sam poslao. Kad neko pita za Discord link, upadajte. Preko 7000 membera, znači imamo na Discordu, što dokazuje da smo najjači. Crni Fanto, hvala na samo dobrodošlo na stream, brate moj. Uživo u program, ljubite, brat. Da te pita, brat. Da pitamo Vojna Kneleta. Vojne Knele, kakav si ispao na videu? Džabe mala desetke na faksu, kako dvoje dolaziš na praksu. Nemoj mi je najjači. Opa lići, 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 primakri se mala čiči. Da te džičaka lajše od kolena pa naviše. Ja kupim za SMS donaci i sad ne znam šta da radim. Ma nemoj brate da donirate ako ne znate, ljubim vas brat. Eto, zahvalan sam ti kao da si donirao. Dile, veliki pozdrav za tebe i hvala ti na... Neviđeno i do sada SMS donaci, buraz moj. Jedno srce od dileta za chat, molim vas. Anes, hvala na sabu, dobrodošao na live stream. Ajmo do srce za chat, za ko je Beša donirao, a nije video, brate. Ajmo svi srce. Ajmo ljubez, brate. Eto, brate moj, znači, hvala ti kao da si donirao, buraz. Kao da si donirao. Mire, ne streamuje zbog para. Mire, tu pare nisu bitni. Mire, streamuje zbog vas i zbog sebe. Prvenstveno, igram GTA, jer volim. A usput, kad volite da me gledate, zašto vam ne bi podelio taj moj stream kako ja igram? Zar ne? Da. Magda, pali ga! Odakle vam bre ova mutra, jeli bre? To ste vi. Radovane Vukoviću, hvala vam samo dobrodošao na stream, brate, moj ljubite, brat. Ja potrošio pare, kupio kredite. I ne znam šta dalje. Kako ne znate čovječe, preko kompa radite to, nemojte da radite preko telefona, znači samo pratite ono što vam se priča i to je to. Ajmo na 900 lajkova, oće taj rp. Ajmo na 900 lajkova, ulazimo u 5M i krećemo. Pozdrav za sve vas još jednom, dobro došli u novi livestream. Ozvonio sam se znači kao pička, nema da me smarate. Koliko će trajati livestream? Neće dugo, ali neće ni kratko zato što žurim, a i ne žurim, a i će da vidimo. Koliko me bude pomjela igra, brate. Opet Steam i ugašen. Pustite ga u kurac, prodaje mene radi para. A Markane, nemoj da jedeš govna, mamu ti jebem u pičku. Nemoj da jedeš govna, jebem te usta, žvalava i balava. Prodaj ja tebe zbog para. Šta ste sereš, brasim? Izvrijeđao si mi tamo baku, brate. Kude si? Hvala na savu, brate, me da došao na stream. Izvređao si mi baku, brate, ajo, ima da snimi diss track na Markana, brate. Ej ti, Markane, svi da like to video, jesam, brate. Pejko, hvala na samu, brate, da došao na stream. Gledaj se nekako oni, brate, pogotovo Jankovi, prankovi, brate, sve namešteni, brate. Bar se meni tako čini, možda nisu, ali meni tako deluju. A, to
www.ludisam.com. Ludi sam preteški, hvala sam dobro došao na stream, šta je ovo, sinje 927 lajkova, druže moj, what the fuck is this going down here? Mira, šta si koristio pre videa? Pre live-a, brate moj, nothing, baby. Aleksandra, hvala sam dobro došao na stream, samo sam nešto, brate, I so so happy. Čuj sad muziku. Same, same, should I say? I crowd of time and open your feet. We gotta be social, help all of the kids. Talking like you got a strap, talking like you want a man. You ain't nothing, I'm talking real shit. Woo! Pay the blue shit, wanna fucking kill shit. Money stays the blue shit and blue shit. Or I would say, get a problem. Marka, izrita će tebe ako ćeš. Jebem ti majku pičku. Što mene i majku jebem pa smo braća, mi ili nismo. Hrvatsko-srpska braća, sine, a? Bio se kao dve male curice, pa si vidio kako se biju. Jeste li vidjeli, molim vas, kako se biju Rajke i Janko? Rajko i Janke. Ja, kako se, to se urki, hvala na savu, brate moj. Rajke i onaj mali, kako se zove, Kristijan, brate. Goldenito, bravo. Sitom, koji admin mi može sad javiti? Ne može ni jedan admin, ja ti moram javiti, moraš čekati. Veliko hvala na sabu, dobro došao na stream, brate moj. A ovako se bilo, znači, aaa, beži tamo, šta si mi dira, devojku, nisam ja tvoj, ti si moj, beži tamo. Znači kao pičkice neke. Ono podi ga, druže, me nikad bi rekao da je karo ribu, druže moj. Odmah pesna, nema, ne bi ga pitao, Rok mali, hvala na sabu, brate, dobro došao na stream. Ne bi ga pitao, druže moj. Ne bi ga pitao, brate moj, što si, kako si mogao, znaš ti da sam ja sa njom. Alo, druže, odjekuje. Zašto odjekuje? Ajmo ti ja se ne vidim kako se bijemo. Ma ti ja se ne bi te uhlili, neće ja da se bijem s tobom, ti si moj brat, brate moj. Al' kao ne bi ga pitao, brate, što si mi spavao s ribom, što si ovo, kako si mogo. Kao bi mi rekao, spavao sam, spavao. I ban, sine, odmah u čelo, druže moj, šta ti meni? Ti meni mamu ti jebem, što si ovo, što si ono. Evo ga bankjela. Ha, mire, to je škola. Pa normalno, brate, kako splatio golfa, dovoljno. To bi bilo nasilno nad životinjom. Jebem te usta. A 1k lajkova, what the fuck, ne seri. Ajmo, krećemo. Krećemo sa igrom, znači, ide ovako. Demije GLE. Sad ne bude li bilo, znači, kiće razbiću te. Evo ga, GLE 2019, kako se sad ima, brate. Sad ima, prošli put nije imao, da neće tako da si igram, druže. Sad jedim šta se dešava sa parama iz sefa. Da li me neko džora? Ili će nekome da pukne pička, brate? Dobra garderoba, donesi flaša 5, nego Coca-Cola. Može mi se neki head admin. Antonio, hvala na savo, brate moj. Javi sad je bejasti jer moram ići 5. Si tu me ne može, druže, ne može, shvataš, Mire rekao ne može, bato, shvataš li? Kapiši? Moram ja, bato, strpi se, poslaću ti mail i relax, please. Ima li koliko auta na... Jebote, nemam goriva. Aj, nema vezi. Dobar dan. Dobar dan. Pa nije on kriješ da ovo je riba krvetna pa se joj okola. Pa ću ti, drože moj bre. Fulja, brate, fulja bre. Svačionica, radno delo. Let's go, mili. Come on, mili, let's go. Turiranja bez, čeka, pitamo Batu što će. Izvoli, Bato. E, brate, za koliko mogu da najjeftinije auto neko, brate, došao sam u grad pre jedno... Treba meni. Sad vremena, nemam ni pare, nemam ni hrane, ni ništa. Za auto da prodam. Nemam auto, brate, imaš nešto, neki auto da mi daš za 1000-2 dolara, šta znam. Nemam, bato, za 1000-2 nemam ništa, stvarno, piči ti nađi neki posao, radi nešto, pa ćemo se čuti, svrati. Pa neće nijedan posao, ne radi, neće nijedan posao kako treba da radi. Šta bre, neće da radi. Kićo, kak' je sa ovo prozivke, sine? Ne može da neće, bato. Može samo da mora. Pa ne znam, meni stalo nešto kako se zove, uzao sam ono za bazen i nemam gde da nosim, pa neće se upali auto, pa neće pola stvari. Auto ti se pali na F9. Znam. Pa ne može da neće da se upali, nikad se do sad u 5M-u nije desilo da auto neće da upali. Osim ako je pokvaren. Doteraš ga kod mene, bato, ja ti to sredim. Pa pore što ja... Što sam ja dolazio kod tebe da mi ga popraviš, nestalo mi goriva na pola puta.
se mora peško. Jebi ga, ne vredi buraz. Daći mi ovaj fička, jebi ga. Gospodine... Ajde ti polako putem. Izvolite! Gospodine, ovaj auto, da, pošto mi do sada već imam ga dugo, da prodam ovaj auto, tunovanje, evo možete pogledati. A, Luka, dođi sekundu. Ima turbo, ima svašta. Možete da pogledate, pa za koliko bi mi ga vi prodali, za koliko bi ga otkupili? To vidi, botit se iskreno, Luka, taj auto mi, nije Luka, legenda Marko je. Izvinjam se gospodine, vi ne vidite, vi izgleda Luka, u vašim očima. Gdje je Luka? Evo ga tu, ispred vas stoji, zato ja kažem da... Rokni me Luka, nabodi me! Udari ga. E, dobro je, šta se biješ bre magarče, vidim te, nisam čoraz. Ima hidraulik. Idi Luka tamo, ajde. Ajde, sad da vidite, koliko cijeniš ti ovo, bato? Koliko bi vi dali, gospodine? Pa iskreno da ti kažem, brate, nije auto koji je tražen, nije auto koji se tako često kupuje. Baš je redak primjer, ne mogu da ti dam više od 3-4 hiljade za njega. A, okej, ajde. Pa, ništa, gospodine. Ne vredi, izvini, bato, jebi ga. Pošto mi 200 hiljada u salonu... Ma, kako, bato, nema šta. Znaš ti kakav ja kola imam za 200 hiljada. Dođeš ovdje, kupiš kola, Bog da te pogleda, ne vredi, bato, ne vredi. Izvini. Ajde, uzdravlje, sve najbolje. Šef, ja te pitam, mogu za čas uzeti vašu Mercedes da dam ovom Fiću, nema auto kod sebe sad trebao. Uzmi, a svrati, sipaj gorivo. Okej, oće, ajde. Boli ga kurac, vozi se u Mercedesu. Sad će da vidimo da li su krali pare. Koliko je bilo juče u live-u, može li neko da se sjeti? 325.000 ja mislim da je bilo. What the fuck? Znači, mene neko jebe, druže. Mene neko jebe. Mene neko jebe. Oni buđe kola džabi izvoje. Ili ne znaju matematiku, sina. Sad ću da ih ispitujem na matematiku. Jel bi Invicta i Mate istog skriptera, pošto su iste skripte. Nemamo istog skriptera, Invicta skripta, mi krademo od Invicte, tako se bar priča. Tako da mi smo lopovi, ali eto. Znači, sad kad dođu, sad ide matematika i ispitivanje, sine. Pitagorina teorema, kvadrat izvrta. Izvinjavam se, možda vam kažem nešto, dve stvari. Prva stvar, da vam prenesem poruku od Jovana. On neće moći da dođe danas, tek će sutra doći na radno vrijeme. A druga stvar, juče kada je Jovan teo da buđi njegovu S klasu, Luka mu je buđio i Luka mu je slučajno motor sa drugog nivoa stavio na običan za 40.000, a nema Jovan te pare da plati sad. Aha. Samo da znate, to je on meni rekao da vam prenosim. A reci mi, jesi ti Jovanov advokat? Ne, ali ja sam njegov drugar. Dobro. Hvala na što si prenao. Ništa. Ajde, sasrećem. Hvala. Ajde. Ajmo legenda, ajmo. Vidi, ode mamut, ima. Ti ode ovaj s Mercedesom, druže. Znači, druže, uništili su mi radionicu. Uništili su mi radionicu. Ko zna šta su oni radili, buraz? 15.000, druže. 15.389. Lista zaposlenih. Marko, Jovan, Luka, znači. Nema da me jebete, družemo. Sad ću da pokraden, mire, pokrađen sam. Ja sam pokrađen! Pokrađen, braćo i sestre! Mere ćemo kada ćemo valjiva da se nađemo u neđe. Hoćemo, brate moj, naravno. Ne mogu da verujem. I can't believe this. Ajmo, lajkite svi live streamer, 1200 lajka da otkrijemo lopova, brate. Jer sad idem da skočim onaj auto da se ubijem, buras. Ne znam šta da radim, majke. Mustam B. Gde si, brate moj? Mire, fake. Ne, brate, mire, origiži, bato. Ori, Gigi, hvala ti na donaciji, brate moj, pogledaj logove koliko oni imaju para. Druže, budže auta džabe izgleda svojim drugovima, shvataš, to je problem glavni, brate. Kapiši. Drkalica, mora da je Jovan uzeo da kupi hrane i vode. 1,72€. Hvala ti, brate, na 1,72€, znači, druže, nema da me karate, bato. Nema da me karate, brate. Neko me krade, druže. Sa 352.000, sa 350.000, brate, na 15.000 sam spao, brate. Neću da propadnem. Oni ne znaju matematiku izgleda.
Evo ga i Rankinja sa 100 dinara, pos Rankinja, dobrodošli na stream, brate moji. Ćao mački, kako ste mi, gdje si smiley? To si me i pitao, brate, odgovorio sam ti na to pitanje, znači. Neću više da dogovaram. Znači, druže, sad mora da se vadim iz govana, da kad sam mora da prodajem auta koja su vredna 500k, da ga prodajem za 50k, brate, bukvalno. Vidi, ovaj se voza sa Mercedesom, gledaj ovdje, on se voza sa Mercedesom, druže. Sad će batica da te prati, da vidim gdje ideš ti, sine. Ode u radionicu, dobro je. Idem sad da ga ispita matematiku, znači druže, ovo ovako ne može. Svi me kuliraju, Rambo ne kulira te niko, buraz moj, ne mogu da stigna, pročitam komentar, izvini batica. Vidi, nema ni ovdje gorivo. Luka! Reci. Kako stojiš s matematikom? Ja, jebeno. Odlično, Pitagorina teorema glasi, da čujem. Molim. Kako glasi Pitagorina teorema? Šta? Kako glasi Pitagorina teorema? Šta je to? 6 puta 5. 6 puta 5, 30. 30 puta 3. 90. Podeljeno sa 45. Šta? 90 podeljeno sa 45. Idi presuci. Što? Zato, bato, što vi ne znate u matematiku. Ja sam jučer ostavio 350.000 u sefu, sad dolazim 15.000 u sefu ima. Šef, ja nemam ni pristup, ako mogu da kažem prvo to. Znam ja da vi nemate pristup, ali imate pristup da budžite kola svojim drugarima džabe ili da budžite svoja kola džabe. Džabe? To sam kažem za tu jednu stvar, ja sam juče... Ajmo lajkite, svi idemo na 1200 lajkova. Na S-klasu motor od level 2 na level 1 i sam da vam dam pare sada za to što sam juče uradio tu jednu. Ne treba da daš pare, zato što si uradio. Greška je greška, u redu je kad pogrešiš i priznaš, to je u redu, svi mi grešimo. Ali nije u redu, bato, da ja sa 350.000 dođem danas ono 15.000, pa ja idem u minus, druže moj. Šefe, ja nisam nikome, ja meni uvijek piše primili ste uplatu. Ja dam ovog čovjeku račun. Možda pogledajte tamo ako vam piše isto na našu aplikaciju, možda pogledajte i tamo. Pade čovjek, idi zovi tamo hitno, ajde, posle ćemo završiti. Ja čekaj, ajde. Jebote krv. Sezame, otvori se. Vidi ga ovaj, gdje došli. Vidi ga ovaj. Gledaj live. Koliko sada stavimo ovaj Audi? Ovaj Audi vredi 700.000, 800. Šefe, traži vas čovjek koji će da auto kupi, evo vam ga ovdje. Mira. Ne znam koga traži, mene ne traži za sedmu. Druže, ja njega mora da kikujem, brat. Ti čemu, Mira? Što će da kikuje, brate? Možda su vama naši koraci mali, jer nisu odavali put kojim se vi krećete, ali za nekog mi nešto razumete, nećete! Ali nije u redu, brate. 350 ti govori. Šta bre 350, druže moj? Ima delay. 90 igrača, druže moj. 90 igrača, brate. I posle se pitate što smo najjači. Kako je da ne bude? Kad svako sad producira, napravio BT2 i kaže da je Timberland. Ako si ti Timberland, šta sam onda, brate, ja, reci. Halo? Hoće čovjek da menja S4 za neko auto što imaš ovdje. Nema, ne radi menjažu, znači samo prodaju. Okej, ajde. Ajde. Ajde, mičite ta auta da ovdje. Koliko sada stavim ovaj auto?
750, 860 hiljada vredi. 860 hiljada vredi. Šefe. Reci. Koliko do ceni 64? Ne otkupljujem danas, samo prodajem. Nemam više para, druže. Shvataš da nemam para? Dobro, šefe. E. 600, pa ne mogu, brat, stvarno ne mogu, majke, 850 je, druže moj, 600, stvarno ispod nema šanse, dalje nećeš moći, a daj, brat, idi u pičku, mater, kiću i ti to, set, job, 3, 4, 5, mire, 1, šesto, ha, brat, ne vredi. Nemoš da kaže, vidi ovaj gdje se parkirao, joj druže moj, kako će izlupati ovdje Nissan, druže. Bato, je li tvoj ovaj Nissan, Bato? Izvoli legenda, kako mogu da pomognem? A ne znam, gledaj, imate kakvog Porschea ili Ferrarija za ovakvu prodaj? Imam dva Ferrarija i tri Porschea. A jesu sva tri Porschea 911? Nisu kabrioleti, nego oni drugi. Koji? Pa ne znam. Naš ime li? Pa znam da je Porsche. Aj sad ću ti doterati pa vidi. Aj, aj. Čekaj tu. Miša. Mišo! Aj, sjedi. Neka, neka. Ajde. Volim da trčim. Ti si učeo za 200k i sef. Alo, lepi. I da sam uzeo 200k, ostalo je 100, buraz. Ajme, lajkite svi live stream, idemo na 1300 lajkova. Ko nije lajkova, brzo raspalite lajk. Ko si ne samo ovo, bacite sub, idemo na 48k. 5M ne može na Windows 7, a jebi ga, buraz moj. Dobar ti klip, hvala Marko. Na tebe mislim non stop, po danu i mraku, kaže horoskop, u istom smo znaku, ne bih pošao. GT3 RS. Šta ti je to? A to je Porsche, bata, jeli? Brzo, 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 ti voliš brzo, a ja volim kako mešaš guzo. E, moj Audi! Moj Audi! Moj Audi, kunem ti se. 615 hiljada. Ne seri! Ne seri da je kupio auto za 600 hiljada. Jaaa, ja sam slepac, druže moj, šta je ovo? Petar Karamatić, hvala na sabu, dobrodošao na stream, brate moj. Pozdrav, jednom im. Ima delay, brat. Ima delay. 90 igrača, brat. Ovo je crveni Ferrari. Potrat ćemo mu žuto, možda ćemo se više svidjeti. Kakav je, druže moj. Glas anđela. Miša! Čminki! Gdje si? Čminki! Hvala, brate moj, na donaci, veliki pozdrav za tebe, bruda. Rekao da hoće Porsche, ma kurac moj hoće Porsche, ne može ono što ovo noće, nego što mu ja dam. Ima Ferrari, ako bude vidio ima da pade na dupe, bato, gledaj. Samo da ga doteram čitamo, buks na sin, hvala na samom, brate moj, dobrodošao na live stream, ljubite me, rat! Ajmo, lajkite svi live stream, idemo 1400 lajkova! Vidi ga ovaj, drugim. A, to ste vi. Evo da moramo polako, kao ono. Ognjene, hvala na samom, dobrodošao na live, ljubite me, rat, bravo! Koji server? Balkan Original. Šta kažeš, matori? Koja je cijena? Ovo nema niko. Ajde da te čujem šta ti misliš koliko vredi. Vidi ovako u salonu, znaš koliko je, u njega je uloženo 1.450.000. A reci ti meni, je lof ultio. Lof ultio. Vidi, sad će idemo da ga prikačem na dijagnostiku, da ti pokažem sve šta jeste šta nije. Ajde, sedaj vam, sedaj u Ferrari. Nesto Audi, brat! Nesto Audi! Prodat Audi, brat! Hoćeš da idemo na ulicu da vidiš kako ide. Mladi Vukolovac, hvala na saobrate moj, dobrodošao na stream. 1300 lajkova, ne seri buras. Idemo na 1400, lajkujte svi. Znači, veruj mi, ovako nema niko u gradu. Ovo je zver. Ja.
Znači, ne smiješ gaz da mu daš koliko dobro ide, gledaj. Vidi ga, bato. Vidi ga, bato, znači 300 koji spičke. 350 pički, din kurča prašina, gledaj. 400, opa, mora da se koči, bato, ovdje je krivina i mora da okrenemo ovdje. Elektro, hvala na samu, brate moj, da došao na live stream. Pozdrav za sve, Aba i to kaže. Pozdrav, Aba, brate moj, ajmo srce na učet za Abu. Hvala, Aba, na SMS donaci i brate moj, veliki pozdrav, bruda. Kako ti se čini, a? A, ne znam šta da kažem. Čekaj, ali imate one Porsche slučajno, i kojim slučajno? Imam, ali veruj mi da ti je mnogo bolji Ferrari od Porsche. A znam, želim kupiti neko ono baš brzo auto, misli evo brzo. Baš brzo? A, nekako mi se, da, čini mi se ba da je ovo full tune nekako, ne čini mi se da ide brzo dovoljno. Sad ćemo da ga prikačemo, samo da prođem ja ovdje. Dobra. Aj samo malo se pomeri s audijem. Ja, ovdje. Ovo je smrt. Šesto. Rekao bi da otprilike sta engine 3 ili tako nešto. U kurac, on je nabuđen. Vidi, bato, znači može da se nabuđi još dva puta motor, da ide brže. Nije nabuđeno ono što se tiče motora, ali veruj mi, znači auto je... Ajde, pokazat ću ti ajde Porsche, ako ti se više sviđa. A da, Porsche bi mi onako... Samo jako, evo, srce za obu. Hvala Rankelja, brate moj. Nekako, nes. Ništa, sad ćemo njemu do Porsche. Samo malo, gospodo. Evo je odmah. I nešto naši koraci su galop, a to nije... Hvala Rankelja, brate moj. Hoćete vi da ga probate, možda nam se čini da ide sporo. Ma neka, ne. Ajte, ajte vi, ja ću sjesti tu, do garaže. Vidi, nekom je guma ostala. E, gazi. Vidiš? Pa dobro sad, juu, niš ni kočnice nešto dobre. Ne, kočnice ćemo podmazati, znači sipat ćemo, zamenit ćemo ulje. I treba 10 sekunda da zakoči. Jes, bata, ali ideš 200 na sat, ne možeš u sekundi da zakočiš sad 200. Znam da ne možeš. Ajde da ti pokažem te Porsche. A jel imaš kabriolet slučajno? Kabriolet, bato, nemam. Ali. Evo ja ću, izađi. Rake, se čujemo, Žice. Se čujemo. Malo ti puca, batice, idi pa se vrati ponovo. Žice. Op, žica. Daniel Boc, pozdrav, brate moj. Legendo. O. Imam još jedno Ferrari, isto tako crveno. Imam... Smrdljivka, možeš me follow na Insta. Follow na i šta puno bi mi značilo Matej Stradman. Mogu, brate moj, posle live-a. Ma, žice te zezaju, žice. Hoćeš da probaš nešto drugo? E, sad dobro. Ja, nije. Ugasi pa upali žice. E, sad čekaj. Kasi popališ. Hoćeš da probaš ovo, legendo? Ma nije mi je to auto, to vidio sam, to je auto, nije mi se mi nešto. Pa bre, šta hoćeš bre ti druže, da jedna ti dam da me jebeš. Šta hoćeš? Da, sve je dobro. Eto je to. Došao sam najviše radi nekog Porsche. Mehančar. Sad čekaj, mator, vidiš da imam mušteriju. Nije frka, Roki, nije frka, evo. Znači, PGT3, to je Porsche. Evo ovako, ima ovaj. Ali. Idi, probaj ga. Dobra majica. Uuu, super ti je majčica. Ima posle ovaj. Moram mu prodati jedan Porsche, ako mu ne prodam, ako mu ne prodam Porsche... Neko da te pita koliko men motor izašao na fići. Idi tamo jednoga Marko, mora ti on proveriti, ne znam je na pamet. Nije frka, evo odmah idem, ajde. Ajde. Što Porsche, buraz moj, nije Porsche neka brza auto, brate. Danilo, pozdrav, brate moj, Danilo JT. Jopi JT, hvala vam sabu, dobrodošao na stream, brate, što je, ok, imam često lajkova za pola sata, brate. What the fuck is this, bebe? Ja rekao, moj auto, majko ti je. Miki Maš, pozdrav, brate moj.
Gdje je ovaj baca? Gdje je ovaj baca, znači noge ćemo polomiti. Evo. Kako ti se čini? Pa, onako... Idi probaj crvenog. A koja je njima cijena? Dogovorit ćemo se za cijenu, samo da si ti zadovoljan. Matija, hvala na sabu, brate moje, dobrodošli na live stream. Ajme na 1000... Brate, već imamo 1000 po live-u, jel me sprda neko, brate? Jel me sprda neko, brate? Asmire, hvala na sabu, brate moj, dobrodošli na live stream, Mehmet Spakić. Asmir, Mehmet Spakić, dobrodošli, brate moj. Šta imam još da vam ponudim, brate moj? A, to ste vi. Renč, Kulo, hvala na sabu, dobrodošli na live stream. Pa nema, brate. Imamo... Šta je Stinger, bet? 1700 lajkova. Ideš o kurac. Ideš o kurac. Buras. Šta je ovo, sunce ti poljubim. Ahmed Arnaut, hvala na samo, brate moj, dobrodošli na live stream, brate moj, ljubite, brat. Ajmo, svi lajk, idemo da grmimo. Tako je, orao, brate moj. Jebem ti led, Miroslave. Jebem ti sumpor, ne mi u pičku. Mateo, hvala sabu da došao na stream, brate moj. Ovaj sad kad mi ukrao Porschea, znači razbit ću ga. Kakav je? Pozdrav Mate, ja sam Tarik, imam 20 godina, imam na Invictus, zbog problema SRP, neću igrati dan, nego ne želeo bih igrati kod tebe na SRP. Ajde, javi se, brate moj, nemi ili nekom adminu, brate, glavnom, vidi ga, Batice. E, šta kažeš, Bato? Ne znam šta ti kažeš, a čekaj, imaš i drugog Ferrari, jel? Imam, još jednom. Ajde, da vidim njega. Janko 92, hvala na samo, brate moj. Ja stvarno želim ono neko dobro auto. Ako ćeš brzo, imam brzo, ali nije lepo. A, to ste vi. Ali je brzo, kad ga budeš probao, rećeš nemoguće. Hoćeš da probaš? Ja, samo da nije kombi. Kombi. Ja. Kombi. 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 E, jebim. Dobro, dobro, dobro. E. Jeb, jeb. Ajde, hoćemo da ga prikačimo na diagnostiku ili da ga probaš ti? Ajde, pusti mene tu u krug pa ga možemo onda ići. Ajde, ajde. Kike, hvala na samo, brate moj. 1800, brate, šta je ovo sa lajkovima, druže moj. Možeš me zapratiti na Instagramu, Matej, stat nam pozdrav. Ime mogu, brate moj, ljubite, brate, veliki pozdrav za tebe, Petar Lakići. Hvala na samo, brate moj, dobrodošli na stream. 1800 lajkova, druže moj, je li ovo realno, brate? Neće ovaj kupiti 100%. Pa uvalit ću mu neki auto, sine, crko ja ako mu ne budem uvalio, brate, eh. Sadox Game, hvala na samo, brate moj, dobrodošli na live stream. Šta je, druže, ovo, bro, mi ćemo danas zaći na 50k, kako je krenulo, brate, ha? Idemo na 2k lajkova, idemo na 2k, 1900, nema 1900, 1800, brate moj. I to nevjerovatni 1800, brate. Duje Marin, hvala na samo, dobrodošli na live stream, brate moj, ljubite, brate. 1900, burac, šta je ovo, druže moj? Pozdravite Stoka, pozdravite Stoku, brate moj. Lukas Tošić, hvala nas, brate moj, dobrodošao na stream. Da nije ovaj auto mafija, mamu mu imen, pa da mi ne ukrade, brate. A? Hjeba ću ga ustav, znači. Kakav je, sine? A, to ste vi. Mi je rođena u majka, pičke ne bi dala. Frosti, hvala nas, brate moj, dobrodošao na stream. Vidi, vidi, vidi! Ajoj, batice, pa ti njega izlupo. Pa, pogledaj, znači, dobro, ja odnosno sam. Samo sekund jedan, izvini, volim. Gagi, sa jedan euro, kažem, šta ima Mire? Gdje si Gagi, brate moj? Ljubite, brat. Nema ništa, brate, evo rupamo malo, brate, ima ovo 1900 lajkova, mogu da se kurčim, brate. Hvala, brate. Izvoli, reci kako, šta ti se čini? Vidimo, ovo je malo će ga čukno. Ti. A, to ste... Meni ko nov. Aha. Master, hvala samo, brate moj. Ček, možemo otići od tvoje mehanče da ga ti prikačite. Ovo je mene jebe, družimo. Ajde, možemo, sedaj. Znači ovo me jebe s tobom, ne bude li kupio, druže, znači ne bude li kupio, brad. Ako bi uzme neko auto, uzeo bilo ovo ili bi sad čekao da dobiješ neki Porsche kabriolet, nešto tako. Vidi, Bato, iskreno da ti kažem, ne seri, brad, ne seri, brad, 2000, brad. Mitar, hvala na samu, brad, ovaj, dobrodošao na live stream. Samo sekund, jedan. Ajmo na 2k lajkova. Koliko dobit će 500 eura. Hvala, brate moj, SMS donati. Cuki, hvala na samo, brate moj, dobrodošao na live stream, brate moj, ljubite, brat. 2k lajkova, druže moj. Grmi, sine, stream najjači, brate. Ubedljivo najjači danasni stream.
Jesi zainteresovan možda za ovo GLA? Vremi drkalice, idemo svi u chat sve original. Ti oko brzi, niski. Tako je, ne mi brate moj. Dobar dan gospodine, koliko mogu pomoći? Ja sam Luka. Dobro. Nije ni ovdje, ovaj isti kao onaj. Koliko para ovo? Da te ne lažem. Ti odluči. Znači ili crveni ili žuti ili one dva pršeja ili... Ne znam šta još imam da ti ponudim. A jel možda znate da će pa, to biva Porsche Cabriolet skoro vrijeme? Pa ne znam, nije u pičku mati. Stvarno ne znam. Zanima neko brzo ovdje, mamu sam sviđa. Revi, drugo sam je tvojim pacata. Gdje si Revika, brate moj? E, iskreno da ti kažem, Buraz, znam da se ljutiš, ali veruj mi da si ti jedina mušterija koja me ovoliko zadržala. Obično pitam, hoćeš, nećeš, čao. Vreme nije da promocionam, ali sam na tronu. Evo ga i Šule, brat moj. Hvala Šule na donaciji, brate moj. Šta kažeš, jel se džasvi? Ma kažem, jel ti, jel ovo to kompliment ili je to nešto loš? Smatraj kao kompliment. A zapravo loš, hajde. Srčkaj samo sekund, sad ću dođu. Gagi, pozdrav za drkalice. Pozdrav Gagi za tebe, brate moj, ljubite, brat. Ovo je tvoj Ferrari. Moje Ferrari, matere, moje Ferrari. Hvala Gagi. Koliko ga cijenite? Pa evo, imam kupca pored sebe, imam još jednog ovakvog žutog. Žutog? Ako vas zanima, mogu vam pokazati. Samo zanima pare, koliko para? Pa dogovorit ćemo se. Ako ti se sviđa auto, dogovorit ćemo se lako za cenu. Da pitam, onaj Nissan GT-R crni, kućan. Dobro, nije ono moje. Ja, sviđa. Pa imam Nissana. Ajmo, brzo na 3K lajkova, da nemamo na neko lajkove vraćao. Hvala Gagi, vrate moj! Ajde, posle ćemo sačke da završim s ovim čovjekom. Recite gospodine, šta smo rešili za Ferrarija? E, kume. Jo. Kume, šta ti kume? Gleda ovako. Aj sedi, da popričat ćemo ovamo iza. Kolega! Kume, ja sam. Ne mi drkalica, pozdrav za Gagija Burazera, hvala ne mi vrate moj. Ne želim ti iznervira, ali kažem ti nekako... Ja bi još malo pričekao da dobiješ. Ovaj mene jeba, Aj, Ramo, hvala me samo vratimo da došlo na stream. Stvarno žao ko sam potrošio vrijeme, a stvarno želim kup neko dobro auto. Tarik, javi se samo nekom glavnim admina ili ne mi, brate. Hoćeš da ti ponudim neki drugi? Ili si samo Porsche i Ferrari? Ne, samo Porsche i Ferrari me zanimaju. Znači ovaj me jebo, draž. Ovaj me jebo, 47 minuta live stream, 47 minuta me jebo. Dobro, ništa onda. Sve najbolje, želim. Ništa, vidit ćemo se kada ćete. Ajde, uzdravljam. Ajde, prijatno. Jebemi ti seme i pleme! Kaki si rođena ti majka, pičke ne bi dala, što rekla ona, jebem te usta. Jebote Ferrari, jebote Ferrari, ma ne treba mi Ferrari, druži sad ću ga bacim u vodu ću da ga bacim, znači ne treba mi. Jebote Ferrari te jebo, 45 minuta me drkaš za Ferrarija, za jednog Ferrarija druže moj, i neće da ga kupi na kraju. Ne mora ni da ga kupiš, boli me kurac, veselne, hvala na samo brate moj da došao live stream. Ne moraš da ga kupiš, druže moj. Ma milion će da bude sljedeći put kad budeš došao. Rekla mi je rekla da će da me čeka, pa i ako prođe i godina neka. Nemam ništa drugo, osim tebe moja tugo. Ne seri, ne mi, znači jesi preuzeo da vodiš, jesi brate. Hvala na donaci brate moj. Gdje mi je, ne mi je, na koga Gagija, misliš broda. Evo ga, ima Gagi sa 1 i Gagi sa i brate, hvala Gagi 1 na donaci brate moj. SMS, ne mi hvala na 5 evra buraz, ljubite brate, vlasniče moj. Jovane, hvala na sabu, dobrodošao na stream brate moj. What the fuck, 2100 lajkova, druže, šta je ovo? Ali ste vi pukli gospodine, baš kako nisam pukao druže moj. Kako nisam pukao? Koliko me jebe, bato? Koliko me jebe? 45 minuta, druže.
45 minuta, jedan Ferrari, drugi Ferrari, jedna proba, druga proba, jedno kačenje na dijagnostiku, drugo kačenje na dijagnostiku, pa onda, jedan Porsche, drugi Porsche, jedna proba, druga proba, jedno kačenje na dijagnostiku, drugo kačenje na dijagnostiku, e, ideš u kurac, guras. Haja, brate mili, i neće da ga kupi na kraju, znaš šta, kao neću, izvini, evo da sljubitiš, pa ne ljudim se, guras, jedi govna, jedi govna, e, jedi govna, gdje je garaža? Pičku materiju. Hvala na samom vratu, moj dobrodošao na stream, ne znam da mi je garaža, druže. A sam prso, brat. Laki, hvala na samom vratu, moj dobrodošao na stream. Šta je ovo, bre, ljudi, ovoliko subscribera, bre, i ovoliko lajkova, sine, 2100 lajkova, nikad više, sine. Gagi, lele, dete mu mamina. Mančar. Ko je mekaničar ovdje? Mančar! Reci! Nema mekaničara! Bil mi motor sredio? Ne radi motore, tjera je Los Santos. Mekaničar i... A joj, treba sam izlakirat, ne radi, bato, ne radi motore, tjera je Los Santos. Jel ti vadiš auto mekaničara? Vadim, samo sekund. Ja čekam, kume. Kume, gurni me, kume, ne vidim te nešto, kume. Ma gurem ti, kurčimo ti gurnem. Šta ti izvadim sad, jel? Jel kod vas radi neki Marko? Pa jebote, ma. Koliko para, koliko para? Ko je pitao kako para? Mare, hvala na savrate moj. Daću ti ga, koliko nudiš, ajmo. A ne znam. Brzo dogovori, najpošteniji dogovor, ajmo. 351. 450, može. O, puno. 400. 370. 400. 380. 400. Ako umreš... Jaj, 380, ajde, sedaj. Pozdravi za Gage, za Gage, za moje mu na celom četu, ispred mali si znao, lele, desne mu mamina. Ajde, sedaj za 380. Nećeš. Nisam GTR-a kupit. Mrš u pič, mrš džubre jedno! Alo, Marko, Marko. Nemi, hvala ti, brate moj, na 10 evra, ljubite, brat. Veliki pozdrav, Bruda. Admire, hvala na samom, brate moj, da došli na live stream, veliki pozdrav, brate moj, za tebe. Kako me jebe, jel danas dan da se Mire jebe? Recite mi molim vas, hoću ono GLA, hoću ono GLA da kupi. Hvala na samom, brate moj, dobrodošao na live stream. Šefe! Šefe! Idi radi, puna ti garaža, nema, lepi! Nema, pare, neće ništa Ferrari, smo sad, mesti! Kako deliju refrani, pizdati matane, još ti bolje. Ništa, neće ništa smo mesti! Pa naplatiš prvo račun, legendo! Pa naplatio sam račune, plati račun i dalje neće. Ja sam sve platio nešto, brate, on kaže da neće, ja sve platio. Sačekaj. Aj pogledaj šta je to pare. Znači, danas je karanje. Nemi, ulazi, idemo da krademo od Marka. Majstere. Da turbo, dao sam u 9000, platu i dalje neće se stavi turbo. Neće, ja sve platio. Pa znači da ne može, bato. Svataš. Ja platio već 24000, kako neće? Čekaj, pogledaj. I transmisija, i suspenzija, i turbo. Nema dovoljno novca u sefu. Čak dođe slobodan, ima slobodan. A možda se, možda spomerite samo malo, ako nije problem. Jova, Luka, ostani ti. Dobro, da. Spomite se, ostani. A Marko, mogu ja da si zapustim ovdje kod tebe? Ne. Što? Ja sam mu dao, naplatio račun 9000 i još 15. 9000 i dalje platio i neće. Idi ubaci ovo u sef. U sef, nemam pristup sefa. Ajdi u pizdu. Nikakav pristup. Čekaj onda. Platio sam 9, 3500. Čekajte. Evo imam ove par što smo dali. Pa ne treba mi, beži da sredim ovo. Gospodine! Joj, ide još. Mare, mare! Jeboti, mare, mater. Pa izađi čovječe da vidim šta ne... A, ti ćeš, ajde ti. Idi, rješavaj ostale, ajde. Ajde. Kako neće? Kako neće, evo ima turbino. Šta je ovo da rada? Idi bre, nemi u pičku, pa da nisi skontao gledi da ja zamajamo buda, ti ih radi samo. Marka Seljaka. Nemo, nemi to raditi, brate, ovo. 15 evra, brate moj. Nemi, hvala ti od srca, brate moj. Drkalica, brate.
Hvala ti Buraz, ajmo srce u chat za Nemija, ajmo svi srce u chat za Nemija i bacite svi sub na kanal kod Nemija, obavezno. Nemija je inače vlasnik sa mnom Balkan Originala. Bato, stavio sam turbinu. Dobro, rekao sam još transmisiju, suspenziju i ne znam šta mi biš još ostavio. Dobro, njega da pitaš. Transmission stavljen, suspension stavljen, kočnice ja mislim... stavljene. E, to sam se pratio za sad. E, onda sve treba ti je to. Spoiler treba. Ako ima neki. Ima ovaj, ovaj i ovaj. Najveći što ima stavi, koliko košta? Koji je ovaj? Jel se sviđa ovaj? To ste vi. Ja ne vidim mu. Pa ne vidim ga nija, zato izgleda da nema, ne postoje za njega. E, onda ništa. Arkenzi, hvala na samo, brate moj, da došao na live stream. Ništa, onda, to je to. Boju i stakala, ono, najtamnije ko može. Ovako, koliko ste košta? 500. Možda ja, pelne i gume, ali... Boje, drugo oči. Hvala, Gagi, brate moj. Tarik, pozmir igram na evikti i evo sad ćemo. Tarik, javi se Nemiju, brate moj, slobodno. Javi se Nemiju samo na Insta, može na Insta, brate, Nemi 95. Ovako. Može. To je 1000 ukupno. Dobro, onaj neon. Hoćemo li presijavanje isto u crno? U plavo može, u plavo presijavanje. Dobro, a koju plavu? Pa po tvom izboru, koja je najlepša? Ova. Može, ajde. 1500. Neonke stavi. Koje ćemo neonke? Plave. Dobro, 2000 ukupno. Dobro, onaj dim iz guma da bude plav. Dobro. I ako mogu felne plave da budu. To je 3000, sad ćemo da vidimo za felne samo sekund. Jo, slučajno. Dobro, ajde pomerite dobro. Se vas dvojica. Felne plave, al' tako? Da. Ove ne mogu, možda nekada bude kad da se javi, ne mora Tarik. To je to. Znači 2500 za tebe. 3 si rekao, 3 si rekao. 3, jeste, 3, 2500 delovi i 500 ruke. A, dobro, to je to. Evo ga, račun, izvoli. Izvolite. E, hvala lepo, prijatno. Hvala, doviđenja. Marko. E, bil te mogao nešto ispričat, ali samo da mjetiraš na sekundu onaj deške. Ne može sad. Nešto je u vezi radnika. Ne može sad. Gospodine, je li otkupljate auta danas? Da. Imam... Da. 500. Imam ovu mašinu i S5-icu imam. Koliko ti S5? S5, 560, mislim sam vam, 560.000 i ovaj isto 500.000 sam vam. Nemi 95, zavaraj mi da kažem ovaj šta. Dobro je, Nemi, brate, ovoj! Može zvuk jer je uračan. Zapratite svi Nemi 95 na Insta, bacite sub kod Nemija na kanal, 2200 lajkova, udrite svi lajk, idemo na 2300. Daj mi račun, ajde, nema veze. Znači, od ovog Porschea ništa, druže, mora da potrebam neki auto. Bato! Batice! Mrš jebem ti mater. Ajmo bacite sam ko se nije sam. Nije še kura zbog. Žure, brat moj, 3-0, dobro ovo. Ideš u kura zbog. A ideš u kura. Ideš u kura zbog. Čekamo kameru, aj urad. Đurex, ime tvoja, prezime moje, brate moj, hvala ti na 30 evra, bruda. Hvala ti od srca, brate moj, veliki pozdrav za tebe, brate moj. Veliki pozdrav, ajmo srce jedno u chat za Đurexa i za Nemija. I za sve vas, ajmo za sve vas, da ne izdvajamo nikoga, znači jedno srce za sve vas, koliko vas ima, 1896, ajmo svi, 1875, ajmo svi, svi srce u chat, tako je braće moja, ljubim vas brate. Ne ide mi u 5M-u, ali ide mi na YouTube-u, jel tako? Tako je, kralj brate, 47k sine imamo i grmimo brate. Da smo imali samo da vas pitam nešto. Recite.
Koliko biste, otprilike, samo mi treba vaša procena, koliko biste dali za ovog ovdje Audija, džipa? Polu džipa, šta god. To je RS3. 35-40.000. Marko, imaš slinu. Slina, Marko. Dobar. Šta da teram tamo? CLS-a, a? Esos. Esosa. Ide. A, to ste vi. Aleksa, hvala na samo, brate moj, dobrodošao na live. Sjeća li se neko kuk sam ja platio ovog BMW-a? Kaže polu džip. Lazar 18, hvala na samo, brate moj, dobrodošao na live stream. Što neće niko Porsche da kupi, druže. Uvaljeno. 50k. Evo ga i Marko Stojanović 50 dinara dobija. Barjektarević, hvala na samo, brate moj, dobrodošao na live stream. Hvala Marko Stojanović, brate moj, veliko srce za tebe, ljubite, brat. 50k. A, to ste vi. Pozdrav, ovaj auto na prodaju tu, jeste? Jeste, jeste. E, okej, okay, jel? Gasta, ovo što uzimaš ovo, Gasta? Auto, nisi? Vidimo. Koliko da ga stavim, 50 sam ga platio. Veljko, hvala na samo, brate moj. 385.000 je. Stavit ćemo ga. 365.000 je tamo u salonu. 265.000 je. A ja tuže, nemam ni dolar je. Gazda, što uzimaš ovo, Gazda? Neću, imam ovog GLE-a, nemam para sad, brate, ne vredi. A, S5-ica? Andrija, hvala na samo, brate moj, dobrodošao na stream. Hoćeš S5-icu da doguram? Neću, ne, otkupljujem danas, samo prodaje danas. U kurcu sam teškom, buraz, znači dužan sam, ne pitan. Dobro. Ajde. A, za mene ne radiš ništa. Ne. Marko Vuček, hvala na samo, brate moj, moj džip, druže moj. Burazeru? Reci. Oće kupiš. Kog para? 200.000 za tebe. Može. Ajde. Ajde, beži tamo. Napred da idem. Ajde, prepisujem. Pet devojke, dobra garderoba. Donesi faša pet, ne dun koka kola. Ušta i rokanje, da ti jebe ova. Evo ga. Hvala ti, živio. Ajde, sasrećam. Ajde, neki i tebi, da ga dugo vozi. Hvala na samo, brate moj, dobrodošao na live stream. Jao, i dva GLE-a, druže, imam. Znači, dva GLE-a imam, brate. Za 200.000, druže. Varior, hvala na samo, brate moj, dobrodošao na live stream. Dva GLE-a, bato. Gledaj ga, kak si. A, to ste vi. Mehaničar Marko, evo ga Marko, hvala na samo, Marko. Mehaničar Marko, dva GLE-a. Boja mi se ne sviđa, brate. Boja mi se ne sviđa. A nema telefon, nema $2, imam te. A, to ste vi. Daniela, hvala na savu. Marko. Well. A, to ste vi. Ne, nego sam to ja. Daniela, hvala na savu, brate moj, dobrodošao na stream. Jesam, zauzet sam sad, idi tamo kod onog što je napolje. U redu, doviđenja. Doviđenja, šta je ovo, druže moj. Boki, hvala na savu, dobrodošao na stream, brate moj. Koju boju da mu stavimo? Koju boju da mu stavimo? Recite mi, molim vas, koju boju? A, to ste vi. Benjamin, hvala na samo, brate moj, dobrodošao na live stream. Znači, svi ste za belu. A ova? Ajde, Marko, zovi da radimo. Ajde, Romo, što mogu ti radim? A šef, vi ste? Jas. Šefe, imam pitanje. Posle pitanje, idi rešavaj gužbu, ajde. Ajde. Marko, tu je li, ima li ga Marko? Ne mi, ajmo ga, like, svi brzo idemo na zipo. Na 2400 si mi neskočio, ne mi, brate moj, hvala ti, ne mi, dobro je, sa donacijama ti imamo boosta, visine, opkini malo. Ajde, mora me voda u motoru. Čemo li hrom, brate? Oćemo li hrom, brate? Ajde, lafeta mi je pukla. Ajde, Marko, ima li ga živa? A, to si vi. 2.4, gled 2.4. Pine Kiwi, hvala na samo, brate moj, dobrodošao na stream. Zlat. A, to ste vi. Pa jedino da mu... Jedino da mu stavimo presijavanje na... Gdje si, maleri? A, to ste vi. U, ali drkanje ovako, druže. Benjamin Boja, hvala na samo, brate moj, dobrodošao na stream. Može. Jesam kupio? Gospodine! Radi, legendo, zauzet sam, vidiš da radim. I ja trebam auto, Jovan mi je naplatio, ali mi auto ide isto.
Vidiš Jovanu. A nema ga. Five-One, 51, sa 2 evra, ja sam Zlatan Tirve, hvala na samo, brate moj. Hey you, kaže Five-One, hey, bro. 200k smo platili, znači ovo. I 5000 ovo. Stavit ćemo GLA za... Hvala na samo, brate moj, Mire, 205.000 me je koštao. 205.000 me je koštao. Ispod... Daži da ga kupiš možda. Ispod 500 ga ne dam, znači pičke nema. Andrija Milošić, hvala samo, brate moj. Ovaj auto je inače u salonu 900.000 skoro. A ovo je znači danas akcija. Marko. Zerkul, hvala samo, brate moj. Ovo ti je u salonu 500. Da nećeš da uzmeš ovog Audi S8. Ne. Otišao BMW. Marko. Otišao BMW. Vozi ga, meni nije trebao. Hvala ti Gagi, brate moj. Hvala ti Gagi, brate moj, doći u Belgiju, brate, na kafu kod Keve. Veliki pozdrav za tebe. Reci legendo. Radi mehaničar Marko ovdje. Ja sam mehaničar Marko, imaš unutra radnike, ja sam zauzeto. Mehaničar Marko, može jedno pitanje? Može, reci. Jel kupuješ ovu Ladu, možeš da kupiš? Ko će onda propadne go Balkan Original, dete, mamu. Ne, otkupljujem. Hvala nebi, brate moj. Šta ćeš, propali smo, brate. Šta, nemamo ni 90 igrača, brate. Ne, otkupljujem. Idemo, znači otišao je... Možda su vama naši koraci mali, gdje su uvali put kojim se vi krećete, ali za nego i nešto doći gore. Gospodine, treba prijevoz. Ne treba prijevoz. Prijevoz. Ne treba. 5-1 sa 2 evra. Kaže, hey you, hey bro. Welcome to the my stream. Koristi teleport. Ma jo, brate moj, 2400 lajko. Dobrodošli na kanal Mira Original. Malo da me zgazi ovo ima i po. Ajmo, lajkite svi live stream, da vam na 2500 lajkova. Već smo izgurali na 2400. Sjedaj Marko za prijevoz. Za sat vremena. Ne treba, ne treba. Ajde. Koliko ima slotova na serveru? Ja mislim 128 sam kupio, ali imamo 100 trenutno. Znamo kako se ponaša. Marko Kovačina, hvala na samo, brate moj, dobrodošao. Ja mislim da se omaša graž. Nisam još pravo, tu je. To je tu. Ajde Rambo, laku noć. Laku dan. Fićo, hvala Fića na samu, brate moj, dobrodošao na live stream, brate moj, ljubite brat, veliki pozdrav za tebe, brudo. Vadim, stani. Ajde, vadi ga. Ajde. Hoćeš? Ne. Za koliko prodaješ GLA? Piše tamo cena, 500.000. Ma ne onaj drugi, ako imaš onaj veći džip. Ajde, vadi te. Misliš na ovo? E, to. Ajde, dođi vamo, dogovorit ćemo se. Majstre. Gdje ćete vi? Koliko nudiš? 50k. Imaš nekog belog? Farbat ćemo mi njega, nije problem. Kaži ti koliko nudiš za GLA. Nije li matari? Koliko ti ceniš ovo GLA? Koliko je ono u salonu? 750.000. Tako nešto jeven ljudi. Daću ti ga ko brat brato, znači za 550 sa belom bojom ili za 500 ovako crn. Niko Games, hvala na samo, brate moj, dobrodošao na stream. Matori, dobra ponuda. Znači, ovo se samo jednom nudi, više ne. Aj, svratit ću ja posle. Svratit ćeš moj kura, ozvoljeno. Dok odem do... Dobro. Ajde, uzdravljaj. Hvala. Hypercrash, hvala na samo, brate moj. Srećno, kurec, majka me jebete ko majmuna. Hvala na samo, Hypercrash, brate moj, dobrodošao na live. Otišao. Miksa kake, hvala na samo, brate moj, kejk. Kake, čemeni kake, mordim kake me. Znači, Mire, 500, 1000. Danas akcija, druž. Dobar dan. Dobar dan, dobro večer. Dobro večer, jeste vi šef? Da, izvolite. Okej, slušajte gospodine, ja imam jedan BMW 725, i7, tako nešto, znate. Kako se zove, je možeš tražiti otkup ili ja bi ga zamenio za neke druge. Hvala na samo, brate moj, dobrodošao na live stream. Ne, eno ga, šta? Ne, danas samo prodaja. A, dobro. Navrati drugi put. A kako se zove, a može neke auto na rate da se kupi ili ne? Ne, samo cash. A, dobro, ništa. Ajde, uzdravlje. Ajde. Ričar. Reci. Da možda ne popravljaš helikopter? Niko. Helikopter? Da. Znam, ali je malo skuplje. Koliko je? Ma, 2000. Ajde, popravit ću ti ga, legenda. A popravim ti kurac. Reci.
Dom i hvala na samo, brate moj. Šta kažeš? Tu priješ auta. Ne, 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 legenda, ne. Ajde, sorry, mako, sorry. Hvala na samo, brate moj, dobrodošao. Ideš u kurac, Marko, Marko. Ja sutra kad me bude... Legendo, jel imaš okice? Ne, ne, ne taj, onaj veći džip. Imaš jedan GLE ovdje, drugi GLE, koji? Treći? Beli onaj, treći. Pa onaj beli isti kao onaj crni tamo. Aha. I koliko ti on dođe? Daću ti ga, beli je 550, crni je 500. Daj mi belog toga, ajde. Hoćeš belog? Hoću, da vidim kakav je. Ajde da me baciš do garaža onda. Sledaj, notori. Lule, hvala na samo, vrate moj, da došlo na stream. Sad ne bude li kupio bijelog GLE-a, druže. Znači, razbit ću ga. On je kupio ovog Audi, ovo je moj Audi. U, vi ste ovog Audi-a kupili od mene. Milovan, ne si mire, braćala, šta ima? Evo, Milovane, brate moj. Evo, čekaj ovdje. Evo Milovane, brate moj, rpamo malo, hvala ti na SMS donaci, veliki pozdrav za tebe, laga ti stream jebote. Možda tebi laga, druže moj, meni je sve ovdje okej. Sad ću da provjerim, sve top radi, brate, ne znam što tebi laguje, buraz. Mistre, imaš kakvu auto za 30.000. A, to ste vi. Stvarno ne znam što ti laguje, brate. Sane, Sane, hvala na samo, brate moj. Ajde, sačekaj da završim s ovim momcima, pa ćemo naći nešto. Imam, imam auto, samo sačekaj. Kako, Marko, da nema auta? A, misliš ovaj sa ovdje, jebi tablicama? Gdje, baš taj. Uuu, on je skup zbog tablica. Pa koliko je? Koliko nudite? Koliko nudite? Dao bi ti ga, pa ne znam. Ako hoćeš ovog Audija i još koliko para hoćeš. Rekao si malo pre, crni 500, beli 550. Jeste, beli 550. Doćeš ja onog crnog da ti ofarbam u belo i da ti ga prodam za 550, bez od jebi tablica. Maljković, hvala na samo, brate moj, dobrodošao na stream. No, no, no. Oću taj, koliko tražiš? 700. Ja imam 700. Oćeš ovu S8-icu i 300.000. Filipe, hvala na samo, brate moj, dobrodošao na stream. S8-icu i... 300.000. Možda li malo više? Pa, pazi, S8-ica ti je... Koliko, oćeš 400.000. Može. Ajde. Ajde sjedaj vamo da ti prepišem. Op, izvin. Znači 400.000 i S8. S8 je 400, to je 800.000. Evo ti ovako. Ajde samo ti... Dođi vamo. Mire. Kurat, nemože ovdje. Au, dobar, pravi, brate. Au, nije moj, prepisao samo, druže. Hoćeš da ti napišem račun pa da platiš račun? Da, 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 može. Odmaki se samo ti. Nije problem. Evo ga, račun 400.000. Samo sekundu, ali zadim telefon. E, sad sam ti, prodao sam za 600. Plaćeno. E, serijno, milijon, druže, milijon, brate. Ali sam napravio šuke, brate. Nemi, pa smo rekli, devojka neka na Insta da se javi. A Nemi, to zoveš na Bleju u džakuziju, jeli? E, da vidimo ovome za 30.000. E, legenda, ti si pitao auto za 30.000, jel' tako? Da, da, da. Ovaj. E, ovako, pazi sad. Za tebe, znači danas je popust. Samo sekund, ovako. Lada Niva. Voodoo. Imam Subaru-a. Touarega. Mercedesa starog. I to je to. Da, ona je naš na T. Šta na T? Ona je posle Subaru, što si rekao. Jel vodiš ti, kolegi? Touarega. E, to. Ovo. Moš. Ajde, samo sedi u džipa da ti ja dam ključeve. Samo. Samo polako. Gledaj, ovi što si gura. Sačekaj, legendo, malo da... Sedne čovjek. Hoćeš račun da ti napiše, koliko smo rekli, 30.000? Ajde, 30.000, jer moram još 1.100 da zaradit. Eto.
Evo ti ključevi, ajde u zdravlje. Može, može, hvala. Moraš malo glasne žice srediti. Marko. Moraš malo glasne žice srediti, buras. Uhala, a gdje ćeš mi na kola gdje trčiš ispred? Ćeš da te pregazim, družemo. Vidi, vidi, vidi. $400,000 sam uzeo za ovo. Kurac, to je u sef otišlo, druže. Restart je u 5, brate. Restart je u 5. Sad ćemo ovako. Nije ti prepisao ovdje, brate. Jeste, bre. Koji je ovo markauta, šefe? SOS. Ok, ovdje, gospodo. Aha, dobro. E, šefe. E, Luka, znači nemoj da mi stvaraš gužvu ovdje, znači teraj tamo, rešavaj ljude. Dobro. Nemoj trčati vamo, koji pičku u materiju. Dobro, ne. Čije ono nisam tamo, neka se skloni. Prevarbni gospodin Marko. Marko. Nibi Mišić, Shift i H, sredi glasom žena. Reci, legenda. Mogu li popraviš helikopter za 500 i pošto imam skup da buđe malo? Šole, RS6 za 450k, hvala, ne može. Ne može. Ne mora biti na buđe. Ajde, da popravimo helikopter, sačkaj ti iz auta. Kako si ti sletio, druže moj, ovdje? Da li će moći da digne helikopter? Mateo Banozi, Tubić, hvala na samo brate moje, dobrodošlo na stream, ljubite brat. Nije ti prepisao audio, pa jeste, kako sam ga stavio na prodaju da nije, brat. Jel ima free auto za početnika? Nema. Moraš da radiš, brate moje, ne vredi. Češ ga popraviti? Popravio. Odi da ti dam račun samo. Evo 200 i daj mi račun. Eto, sasreću. Hvala. Dobar dan. Dobar dan, izvoli. Interesuje me da li možda tražite radnika iskusnog u znamatu... Ne. Nebojša Milić, hvala na samom bratima, dobrodošao. Gospodine, gospodine. Recite. Do 97 i pol hiljada, da li imate GTR-a nekog? Ne mora biti na buđa. GTR-a? Aj sad ću da proverim ovaj, sačkaj ovdje. Što me jebe ovoj sve. A, to ste vi. Da se čujem. Ja me čuješ, legendo? Gospodine. Reci. Molim vas, ovaj... Hitno mi treba posao, iskusan sam kao mehaničar i znam matematiku. Legendo, ne treba mi radnika, imam dvojicu, ne znam i šta ću sa njima. Pa sažalite se na mene, ja nemam ni za porodicu. Hoću, boli me kurac da se sažalim i na tebi i na porodicu, sažali si ti na mene, druže moj. Ja sam u minusu 500.000 od juče pa se sažali na mene. Kurac moj, se sažalim svima. Šta da se sažalim? Ne sažaljavam se više ni nekoga svima. Šta da se sažalim svima? Idem da vidim GTR-a da mu poteram, brate. 2500 lajkova, sine, GG, ajmo bacite svi lajk, ko nije lajkovo, brzinski lajk, ko si ne subscribe-o, bacite sub, idemo na 47, kada smo trenutno, danas je, boga mi, koliko imamo, 47 zarez, sa 47.000 sam krenuo streamati, 47.000 i, Lucifer, kakav Lucifer, kakve su ovo frekvencije, svidio, brat. 47.13, sorry, 300 subova, druže moj, za 70 minuta. Vidi ovo moj Audi.
Pa je ona ludnica ovdje, druže. Staga vrata, druže moj, u delove da stavim, gle ovo. A, to ste vi. Bela je te, hvala na samo, brate moj. Kako da ga sklonim od ovdje, bro? Jedna, tri, hvala na samo, brate, dobro došlo na stream. Babke vam, jer bi kupio S klasu. Full tune, ne, danas ne. Šta uradi, batica? Jesam ovo ja uradio, druže. A joj, šta sam uradio? Šta šti u kamionu? Trebali da se okrenu na auto. Ja ću, ne brini ništa. A joj, šta uradio, sunce ti krva. A, to ste vi. Reaper, hvala na samo, brate moj, dobrodošao na live. Šta bi on tražio? Šta ga vrata, krv ti jebe. Ne znam da li imam RV10, šta je to? To je Marko, ti je leo ubica što si mi prodao, brate. A, jesi vidio kakav je? Si ga ti nabuđio do kraja. Sve full. Full i... 2.6k, ideše kura. Da budem ja mojim RS3-kom. Ajde, prevrni ga, ajde, prevrni ga. Niksa 97, hvala na samog vrata moj. To je se baš parkirao. Dobro je, luđače! Stani, ubićeš čoveka! Stani, stani, ubi čoveka! E, to je to. Samo se pomerite od kola. Gamer 0732, hvala na samo, brate moj, da došao na live. Izađi s kamiona, legendo! Izađi s kamiona! Hvala, jasno. Mehaničar. Alo, mehaničar. Reci, pogledaj lijevo, lijevo, pogledaj. Čekaš ovaj talas ili ideš u radionicu sad da mi Lado nabudu? Gdje lijevo? A? Šta lijevo? Lijevo, lijevo, ovo što piše lijevo, tu pogledaj. Što piše lijevo? Vižno. Server se automatski restarte za 6 minuta, ne seri. I sviđa mi se ovo kako je radio, jel ovo, brate, 5M uradio ili Kića? Ko se ti? Matori, to sam ja uradio, nemoj me tu zajebacat. Majke ti, vrat. Uvar je dobro, urad. Jel treba vrlo za server, treba, vrate moj. Mora bi dobro kad ja radim. Andrej, jel bi kupio Porsche 911? Rekao ti, Matija, sam mutiraš na Discordu od Porsche. Turbo full tune. Jel to kabriolet? Andrej, maknite se, vadim vozilo. Vadim vozilo. Stani, kurac i guran. Ovoga ću ja da prodam, brate. Da li je prodato još nešto? Šta mislite, da li je prodato? Jeste, kurac. Moram da uzmem pare iz sefa, brate. Imam 2 GLA, znači. Kod ovaj GLE ovamo. Jel ga neko kupio? What the fuck?
Gdje su pare? Gdje su pare, Kičo? Kičo, gdje su pare, sine? Gdje je moj GL, odavde je druže? Nije kabriolet običan, ne treba mi, brate moj. Sefu. Nima kombre Sefu, druže moju, Sefu je 400.000 onih što je... Što je ovaj platio meni, brate. 370.000. Ovo je matori, strašno. Matori, dođi vam, šta je bre ovo, bre, Kićo, bre, desu... udario ti neko auto, dođi vam. Pa čuti da je moj GLE? To ti ne znamo reći, ali znam da ti je ovaj GLE, evo ga ovdje, dođi vam. GLE 2019 i mehaničarske koje ukrao da se vrati odmah. Vlasnik Mire. Evo ti vam, dođi vam. Šta dođi vam? Ovdje klikni je, vidiš da ti ovdje leti. Klikni je, neko ti udario GLE, a viš da je proletio tamo. Jeba ću mu mater. Gdje je moj crni GLE, druže? Ukrao sam ti ga, ništa, dobit ćeš džil, brate, za krađu u safe zoni, brate. Gdje mi Audi sam? Joj, šta je ovo? F9 Mire 600k. A, sad će restart svaka. Gdje mi Audi odavde sad, čoveče? Šefe! Prodao sam ga! Šefe, on vaš GL! Gdje je moj Mercedes iz garaža? Prvo čovjek da upade, pa sam ga ja uzeo i vratio sam ti u garažu tamo iza, znaš, stavio sam ga u garažu. Rekao sam da ga stavio u garažu da ti ga daju kad budeš išao. U garažu ti nije ukrađen, ne brini se samo. Mator, ja mislim tebe jebu. Ja ću da ih otpustim. Sam da znaš, imam još jedan čovjek, čekaj. Imaš odlične radnike, gospod. Gdje je moj Audi odavde, crni? Prodali smo ga, 200.000 smo dobili za njega. On ga je prodao. Ne može da ga prodao on, sine, bez mene. Što? Dao sam ključe, gospodin. Dao sam ključe, nisi dao papire. Pa ne treba papire. A nemo, jeba će ti mater šule u bitku, znači nemo da me jebete, druže. Ma, trebalo sam. Gdje je auto? Duvala ti se kuća, urlujem majku ti jebem, i tebi i tebi. Jebem vas usta. Gospodine Marko, ja sam došao prodat Audija. Koliko para? 450.000. Ne može, mnogo. 250 pa da razgovaram. 250? Yes, nemam para, znači u kurcu sam teškom. 400 za vas. Imam jednog ovakvog, slabo je traže. Ovo svi ga traže. Svi ga traže, ja sam ga došao kod vas prvo zato što vi jedini radite ovako. 5, 4, 3, evo ga restart. Ovo auto je ukraden. Evo ga restart. Evo restart. Tamo da refreshamo malo ovo. Da vidimo dokle smo stigli sa lajkovima, sa subovima. Ovaj lajk je izgrmeo, ljudi moji. Verovali vi meni ili ne. 350 suba, svime. 350 suba. Koliko lajkova nam fali? Koliko nam fali do 2.8k? Fali nam dosta. A u druže moj, šta uradi smo? Krv ti poljubim. Mislim da smo doktori, brate. Jebate, 250k, jebem li ti krv. Ali, brate, ne mogu da ga pronao, imam jednog i stojim u garaži, neće niko da ga kupi. Može još igrati. Kako neću, drže moj, tek sam počeo, brate. Ti sa radnicima sam u minusu. Pa ja sam, kad sam radio, drže moj, plivalo je, brate. Sad sa radnicima podavi smo se svi, brate. Well, well, well. A, to ste.
ste vi? Markoš ili Petar, hvala na samovratima, dobrodošao na live stream, ljubite vrat. Unmute. Okay, Mire. Marko, hvala na samovratu, moj dobrodošao na live stream. Siljak Marko. Mire. Reci. Lazar iz 8K, sine, gledaj ga. Ako hoćeš, možeš im reći da na 3K lajkova poklanjaš kasnije tablice možda. Na 3K lajkova. Poklanjaj ti što hoćeš. Neće ovo nego ti, pa da dobije da... Da specijal. Smogovac, dobrodošao Little Original, brate moj, hvala za članstvo, brate moj. Kako smo luda, želi znati nekada kukurinu gude, mi samo nema nema nekako sam tu, sta pu, sta tru. Meni je crno, nema slika. Luka Lukić, hvala na zavu, brate moj, dobrodošao na stream. Crno je, ulazim na server, restart je bio, brate. Ajde, nastavi, šta je? Evo, idem, nastavljamo, brate. Pusti se. Bakjela, evo ga crash, majke ti jas. Ja kad bi dobio 350 UO, a po live uskočio mi sam osta. Hvala Bakjela, ne se mi znalaci. Lokić, bolo je hvala na samo vratimo za drošno na stream. Lazar 26, Smogovac, hvala na članstvu, još jednom vrate, ovo je veliki pozdrav za tebe, brudak, dobrodošao u Rangerovce. Vladine, hvala na samo, dobrodošao na stream. Zabo, keep me live, zabolo sve, druže moj. Može poji, Emir Rahmanović, pozdrav brate moj. Aj 5 sati live, ne mogu 5 sati brate. Connect Banka Original. Gdje je Kića? Tu je Kića. Treba da ga spustiš na 80 brate, isto li izet na 100? Misli? Pa što puca voice brate? Ne puca voice, to je da njegovog interneta, ne kupi internet pa neće pucat. Stvarno? Aha. Pa vidiš, pa ja sam njega kikao, bog ti imao je 700 i nešto pinga bog te, zato je... Sviđa mi se kako radiš brate. E? E? Otpusti ih obojicu. Pa ne znam brate, žao mi da ih otpustimo, ali sad budu li pare sutra nestale, znači i pobonov ću ih. Darko, hvala na samo brate moj, dobrodošao na live stream. Kaži malo anonim. Moderator, koja je pesma na memberu? Phil Tillen Kruna. Željko, pozdrav brate moj. Strahix, pozdrav. Mihajlo Čupović, izvini. Hvala na samo, dobrodošao na live stream. Sinke, pozdrav. Milke, pozdrav. Koliko sati live? Haker, haker, hvala vam samo brate, da bi došlo na live stream. Da li bi moglo da mi se... Joj, sad sve iz početka, moj ID, pa set job, pa... Šta je ovo bi moglo da se? O, ti ispadoše puške, druže, šta je ovo? A, hoće se po neki put. Nego, hoćeš li da ti napravim... Set job 2... Hoćeš li da ti napravim da, kad bude restart servera, da ti auto ostanu tu? Kako to može? Pa, ali to je skroz druga skripta, samo naprimjer dođeš, staneš... Eldin, hvala na samo da vam došao na stream. Ovak staneš ovdje, naprimjer, klikneš E i upišeš cijenu auta, auto se sam teleportuje ovdje ti, poredam ja markere. Sam se teleportuje, ne moraš ga ti parkirat, i kad bude restart, on se opet vrati ovdje. A šta misliš da mi napraviš Europe Trans, hvala na samo da vam došao na stream. Šta misliš da mi napraviš da, naprimjer, ovdje ima marker, i kad kliknem na marker da imam sva vozila koja su mi u garaži. I kad kliknem na vozilo onda mi piše, upiši cenu, ja upišem cenu i auto se stvori onda. Da ne moram da ga preteravam, sad moram sve jedan po jedan da preteravam. Ne di me, hvala na sabu, dobro došao na stream. A, ja pravim ovdje garažu, bok, te ovdje stavim marker za garažu i sam ga tu pretjeraš. Ali samo njemu da može pređi. Pa, napravit ćemo. A može li garaža da se napravi da je samo ja vidim? Đorđe, hvala na sabu, dobro došao na stream. Može, može. Ili, možeš ovdje garažu da mi staviš, ovdje unutra. Ili unutra, da, i ne moram da sad da ti vidiš, onda ne mogu oni ući unutra, svakako. Može tako. Može tako. Srbin, Srbin, hvala na samo, dobrodošao live stream, brate moj. Ništa, to je prvi restart, to će biti završen. Pa kaži mi ovaj, na kredit da ne dajem, ne? Pa rado ti, kako hoćeš, ali problem je... Kisele prešnje. 90% njih je pravilo novi account i prebace auto na taj novi account i ostali u minusu drugom accountu. Nije ni, ne mora ni to Mire, nego se samo ubiju i oni imaju novi. Da, ili to je ilo se nejako. Ovdje. Pogledam Vanora, kada vam samo brate ovoj. Nime, legenda, kida stream. Hvala Nime, brate moj, ljubite brat, veliki pozdrav za tebe, bruda. Crni kaže, Mire, dobar ti je developer. Developer mi je predobar, druže, odličan. Big Ost, hvala na saobrate moj. Možda vidimo da napravimo kredit u banci dižu i na svakoj plati da im fazom odbija para. To nekako ono, pola plati im odbija fazom. Majok, majok, odvanim ja šupa, hvala na samu.
Sad ću odmah naproti za garažu, 7 sekunda. Ajde, pitaj chat, da li igra neko Fortnite? Da li igra neko Fortnite? Evo, pitao si sam, brate moj. Ako igra neko Fortnite, pišite. Janevski vlog, hvala na sabu, brate moj, da bi došao na stream. Pišite, ja ovdje da pretaram ova kola. Ma gdje još ti jara, dođi vam, sad ću ti naprat marker ovdje. Pa, kad će biti marker? Evo, za sekundu. Lažeš. Svi očet igra Fortnite, brate. Sve sinijevi gledalci, druga. Red? Jeste vi šef ove mehaniče? Vlasnik, da. Vlasnik, da. Sam se kada pitan, sklopio sam negdje 50.000, pa nemate neki auto do toliko para? Ima, ali možete li svratiti za nekih sat vremena, možda radimo trenutno sad nešto, neke papire i to. Okej, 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 nije problem. Nije. Hvala puno, prijatno. Hvala. Ali me jebe ova kapija. Onda ovdje napravimo. Jer ovdje imam crveni marker za vraćanje vozila, kapiraš? Da, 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 imat ćeš ovdje, evo, gdje stojim sad. Imaš najboljeg skriptera. Normalno, vrat! Sabajte ga svi ako želite, znači na YouTube-u, aj, naleti, šta je. Ajmo na 3K, ajmo na 3K, lajku ti svoj stream. Eto je. Ali ovo je za vraćanje. A evo ti ovdje. Lista vozila. A jel morat ima na mapi ovo? Pa mogu maket, nije problem. Ovu moju, jeli? Mmm, da. A ostale? A, sad vidim, sad ovo odoše sve, bog te mazno. A, to ste vi. Usmrdena pička, mala savure. Sad ćemo napravo da ti tu nema market. Savke K ne može, brate moj. Jakov, pozdrav. Koje programske jezike znaš? Lua, JavaScript, HTML, CSS, običnu Javu, PHP. I ja isto sve to znam. CSS znam i ja to. CSS. Jesi uspeo šta? To ste vi. Jakov Ćurić, hvala na samom, brate moj, dobrodošao na live stream. Kićo? Hm? Sada čekaj sam. Sam da njima takle povlačio. A ne, disteravam ja polako. Lista vozila. Ajde CLS-a, brate. Ujebujem ti, nema ksenona, je bolje ugasim sve. Ovdje ćemo... A, to ste vi. Šefe, milica hoće me hapsi. Šta si radio? Kažu da neka potražnica mene, da mi ja danas bio na neke nelegalne lokacije. Ne, samo malo, ja ću da kažem. Mogu samo značku da pogledam. Amar, hvala na samom vratu, da bi došao na stream. Pokazao sam ja značku, pokazat ću i vama. Nije problem. Znači, sad sam došao posle tsunamija. I vidim tu Škodu kako vadi čovjek iz garaže. Ja se sjećam video na poternicu Škodu. Ja kolegu, odmah kolega, evo Škoda na poternicu koja je bila. Ja mu dignem pištolj tamo, kažem napustite vozilo, ja sam policajac. On pobeže i ja se sjetim, možda je kod mehaničara, pošto sam vidio prije tu Škodu kod mehaničara, da nije bilo na poternicu. Luka, hvala na samom vratu, moj dobrodošao na stream. A znate što se dešava, tu Škodu sam mu ja dao, tačnije poklonio mu. Da. A tu Škodu sam ja otkupio od nekoga, ne mogu da se sjetim od koga. Ali možete ga voditi na proveru, nije problem nikakav. Ne, nego... Čak više, hvala na samom vratu, moj dobrodošao na stream. Kažem razlog, ovaj, ne razlog, nego šta je sve rađeno s tom Škodom, zašto je na poternici. Znači, kaže, ovako bilo je, sad sam počitao. Kaže, napad na službeno lice, sumnjivo ponašanje, viđenje na ilegalnim lokacijama, pucanje pri rutinskoj kontroli na policiji. Ja to, čoveče, pretražim, nemam pištolj, on je vlasnik od juče te Škode. Juče, uvečer sam vlasnik, ja te Škode, šefa, juče uveče. Se možda vi šećete ko vam je dao Škodu. Ja se ne sećam se, stvarno se neće ništa, mnogo mi prođe mušterija kroz radnju. Šefe, radi možda ove kamere naše nešto snimaju. Pa gospodine, imate papire, vjerovatno. Ako radite ilegalno, onda imate papire kome ste prodali.
Imamo li ko zna gdje je to sad, to je odavno. Dobro, dobro, ajde ovako ćemo, ja ću... Pa, ako to bilo jučer, onda bi to trebali imati. Jučer sam dao njemu. A možete li vi da se pomerite, molim vas, da se ne mešate vas dvojica, ako nije problem? Ja sam isto. Ja sam ovdje... I on je policajac, i on je policajac, on je policajac. Aha, bravo, pa nego što sam htio da kažem, ja samo, ajde, sad ću da skinem auto s poternice, da kažem da je prodato auto drugom vlasniku i da se više ne traži. Da sam danas bio. Hvala vam. Hvala vam. Izvinite na... Treba ličan kartu možda tako. Ne, treba, ne. Treba, izvinite, smetite, prijatno do viđenja. Izvinite. Napravio kića, brate, gledaj ovo. Znači, ne vidi se garaža, imam garažu. GG, brate. CLS izvađen. Ovo je Mercedes, ovo je Ferrari. Šefe, ja sam da vam kažem, došao prvo čovjek da kupi ovu moju Škodu, ja sam treba dao 100.000 za nju, a ja sam rekao da nije na broju, da je moja, i rekao da vam kažem da tražite jednu Škodu za njega. Da kupi jednu Škodu 100.000, da bude isto tako bela, crna i da tam je tako nešto rekao. Da nađeš jednu Škodu za njega, da znaš, to ti samo kažem. Vaš, okay. Idi piči tamo, rešavaj ono. Evo idem, krećem. Ajmo. Ferrari, ovo je crveni, skur, šta je ovo? Otko mi nije ovaj crni Ferrari? Jema jebeš, druga. Ja crvenog bre Ferrari imao. Jema crvenog i žutog, šta je ovo? Otko crni Ferrari? Ukrali ti GLA, ma nisu buras. Sad ćete vidim gdje su GLA-ovi. Don't own this vehicle. Nisam vlasnik vozila. Gazda? A možeš samo da izađeš odavde, znači privatan posjed, radim nešto. Jeste to vi gazda? Izađi čovječe bre odavde. To ste vi sto bost. Ajmo na 3k lajkova, lajkujte svi live stream. Subscribe-ite se na kanal ako niste da postanete članu originalsa. Čekam da mi se vrati marker, brate. 47.4k, brate, is this real, please? Vidi, ali mi lupio claim YouTube, seme mu se satralo, majko mu jebe. I dok se pregleda video da li je pogodan za oglašavače, propadaš i pregledi, druže. Evo sad imaš. Jel sređeno, jeste? E, hvala lepo. Hvala lepo, hvala najlepše. Kaže ovako, GLE 2019, tu je. Ovaj drugi. Evo ga. Evo ga, tu su, znači stavit ćemo, znači... Gdje mi je onaj Ferrari, žuti. Evo ga. Hop! Mehaničar. I? Reci legendo. Oći kupiš onaj M5 pravo što je. Ne. Ne kupljujem. Mora da se presvučem, brate. Pare iz sefa. Pare je novac. 370.000. Koliko je ostalo? 2000. Znači zapamtite sad, ostalo je 2000. Idem ja na posao. A, ovaj slik. Ja rekao nišani.
Za 20 eura koliko para sam možda dobiti na serveru? Ne možeš da doniraš za pare na serveru, brate. A, mrakti, silovi stream idemo na 3k lajkova. Znači, istirali smo to. Hoćemo li dva paršeja? Aj, voodoo-a, brate. Možda voodoo ode. Kuda, momak? Ajde, stoji ljada budu. Ona mene pali, kurve su mi tu, ali mi ljubav fali, ona rola vu. Arava 10, to je R8. Tako je. On ide levo. $250,000. Ovdje mi fali, znači imamo Porsche, Audi, Mercedes, ne Audi, da, Porsche, Ferrari. Sad gospodine Mihajlović. Porsche mi fali, Porsche mi fali. Ovo je crveni, ja mislim. Plavi, kurac. Hill. Samo da vas pitam. Reci. Nemate možda BMW kockice, tako nešto? Ne, ne. Ili Porsche. Grme dva Porsche, grmi. Da to možete ti hvala na samo, brate moj, dobrodošao na live stream, ljubite, brate. Ajmo na 3k lajkova, lajkujte svi live stream, znači Porsche istere. I istere ćemo ovdje jednog GLA, brate. I ovaj slikao si. GLA sam platio 200.000 i 5.000 euro, znači 205k. Daću ga za 550.000. Zadnja cena. Well, well, well. A, to ste vi. Well, well, well. A, to ste vi. Srbi me bulja, brate, srbi me bulja, pa slikaj sad. Well, well, well. A, to ste vi. Gospodine... Pomeri se samo da ne upadneš u kadar, molim te, slikovaj. Well, well, well. Digo mi se, sine. Samo, ma... Ajde, izvini, ako smetam. A šef bi mi hitno trebao, ako mi znao problem da stavite za čas na ovo. Vidiš da slika čovjek. Ali bitno je. Reci, šta je? Možda staviš par u sef. A? Možda staviš par u sef, nema ništa. Neće da budi. Lepi, naplatiš račun prvo. Jesam, jesam, nego samo ti kažem da znaš. Mene jučer nije naplatio ovoga računa. Nije vam naplatio? Ne. A šta vam je radio? Eto, on je lud. On je lud. Aha. Da. Pa se došlo što malo poslikat neke stvari. Tako. Samo vi slikajte. Samo gospodine, slikaj šule. Gospodine Marko. Recite. Čuo sam da imate onaj... Charolette Cit kombi. Dobro. Pa jel može li da izvadite da vidim? Da ga izvadim. Pa Cit, Charolette. Aha, mislite na kombi da izvodim? Da. Ovaj, a nije na prodaju on? A nije? Ne, to je moje, privatno. Aha, pošto ste možda zainteresovani za nešto drugo? Ne, baš on mi treba.
Ništa, ne mogu vam pomoći. Ništa, uživajte. Uživajte. Raspo se da boda. Ajmo na 3k lajkova, ko nije lajkova, live stream brzinski, raspalite taj lajk. Znači, GLA isteran, BMW, ovo je Mercedes. Mercedes S8. Urban je Lada Niva. Može Nivica. Može čišćenje jedno. 3K sine, 3K brate, pokidali brate. Pokidali brate. Ajmo svi srce na chat, ajmo svi srce na chat brzinski za vas. Hvala vam ljudi na nebo vam, hvala na podršci. Znači svaka vam čast. Najjači ste, najjači ste. Najjači smo najjači, najbolji smo najbolji, puknite grešnici. Luka Ivanović, hvala na samog brate moj, dobrodošao na live stream brate moj, ljubite brate. E, Nivu ćemo da damo, pošto po to daćemo je za 13.650 evra. Gospodine, recite, recite. Jel bih htjeli kupiti ovo kao Audija? RS6. Da. Koliko cenite? 450.000 ju cijenim, pošto ima sve, sve sam, ovdje, turbinu pojačao i motori i sve. Na najjače, ali eto, za vama 350 kao što ste... 350? Jebi ga, novi ste ugradili, da. Zadnja ponuda. Možda li ste... Ne mogu ići ispod. Ne mogu jeftinije ići i ovako sam previše. 560 u salonu, dve godine je star auto, sve sam uredio. Prvo mjesto je bilo na tuning showu. Ali planiram neke druge imat radove i to sam planirao kod vas. Može gospodine ovako, 320 ruka ruci. 350 i ja cijeli auto sljedeći koji ću za tuning radit, radit ću kod vas. Može 350, dogovoreno. Gospodine. Sačekajte samo da završim s mušterijom ovog. A u redu, u redu. Čekam policajac. Inspektore, zašto da krijem kad ti znaš da ja znam da ja ne znam da bijem. 350.000. Evo ovak, izvoli, sasređeno potrošiš pare. Hvala lijepo gospodine, bilo mi je drago. Također. Evo vam ključevi tu auto. Tu su i papiri, sve je tu, tako? Papire nisam ovoga donesu. Pa donet ćeš to sveći. Dečko. Ne možeš mu dati auto bez papira gospodine. Papire mi nisi dao. Šta ga upade, ne sviš. A sad si našao da mi umreš, mamu ti jebem u bitku. Sad je našao da mi crkne. Daj, zovite bolničara, molim vas. Ima puls, ima puls, ima, sad ću ga, sad ću ja za bolničara. A ja se ti da vas pitam nešto, gospodine. Recite. Dandy ima neko auto do 200.000 na kredit uzmem. Na kredit, nema, samo cash, molim vas, zovite bolničara, pade čovjek, bre, dao sam mu pare. Ma, zovem se ja bolničar, nego nema kredita, a? Ne. Ajde, dobro, da vidimo ovo auto kako je. E, jedino moć je grobar da dođe po tebe ovdje, ja se pomeriti neću. Ma jebat ću ti mater. Jebat ću ti mater, Šule, sad ću ti jebati mater. Ou, šta bi ovo? Pa šta bi, uze pare čovjek i prosu se ko sveća. A možda mnogo pare vidio pa u nesvest. Pa da bo da ne ustao, mora ustati, zovi bolničara, molim te ko boga. Evo, ajde. 350.000 sam mu dao, da bo da na lekove sve dao, majku mu jebe. Čekaj, zovem, ajde. A u seme mu se satralo. Ajde pričuvaj ga molim te, ako ustane ne daj mu dide, sad ću ja doći. Bre! Izvini. Pričuvaj ga molim te, pričuvaj ga molim te, sad ću ja doći. Ajde, sad si našao da... Šule, jebat ću ti mamicu u pičku znači. Jebat ću ti mater! To si u pravu.
A možete se pomerite samo, ja ću njemu da krknem računčić u džep, pa on nek plati. Samo se pomerite. Sloni se, momak. Sloni se, idu u pičku, bre, materinu. U džep. Pokoj. Niko. Vratio ti ga sad. I plus ćeš ostati bez auta. Eto ti ga sad. Jebem li te usta ja. 700.000 sam trebao da ti napišem račun. Bi mi te usta ja, žvalava. Šta izderavamo? Nešto jeftino. Ovo je Porsche. Šta je Stinger? Dobre, tražiš ti vamo svima. Jel zarađuješ nešto od servera? Pa zaradi se nešto, neki dinarčić. Gde mi je onaj... Gde mi je onaj, kako se zove... Ove Mercedes. Onaj mi treba kao Subaru onaj. Hoću njega na prodaju, brat. A gdje je ovaj naguzio Škodu u pičku materijalnu? Luka! Luka! Reci! Jel tvoja Škoda? Jeste. Pomeri u garažu, pomeri okay. U garažu. E šefe, možda mi samo jednom skroz mozak luftiraš pa mi ga opet uključiš. Mislim ono, malo da me potusiraš pa da me digneš. Ajde piči, idi, skloni Škodu. A ne, mora me potusiraš da me digneš, zašto tako bio danas kad vanzemaljac došao. Da me potusiraš kroz i onda da me digneš. Zovi vanzemaljca ponovo, ajde pomeri samo Škodu. Ajde. Vidio. Druže moj, koliki je Mercedes, ne može da sparkira, jebem ti. Reci. Uzao sam od tebe ono GLA s onim tablicama i pitao ovog tog, kažu vam, ne može da mi ofarba tablice, da budu crne. Ne mogu, ja mislim da se farbaju. Što to? Pa ne znam. 3.1 kao what the fuck, sine, is this? Mehaničar. Reci. Hoće kupiš jedno auto? Ne, koji? M5, onaj novi. Neću. Okej. Okay. Subaru mi onaj treba, nema mi Subaru onog, brat. Gdje je on? R8, Range, Q8, RS6, SST, ovo je. To zove na pauku. Gdje je Subaru, pičku materi. Jovana! Šta uradi, jesi živa, majko tjebe? SST. Dva, četiri, šest, tri, devet auto ima. Reci legendu. Reci. Htio bi se menjati za onaj kockicu. Šta hoćeš? Pa ne znam šta ima. Pa evo ti vam ova desna auto pogleda. Ovaj Vudu ne može, mogu da ti dam Ladu ili Mercedesa.
Bato, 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 bato! Ušao si na privatan posjed. Pa meni ovdje bilo parkirano auto. Pa moraš u drugu garažicu lepi. Ajde, sad ga istiraj, ali nemoj više. Važi, važi. Ajde. Gdje je ovaj? Aleksandar Đođević, hvala samo bratima da me došlo na stream. Jesi živ? Šta mu je u pičku umati? Gdje hoćeš da ti bude marker, Mire? Kakav marker? Da, ono što smo pričali sad za novu pijacu što će ti biti. Ovo štama da ti ga stavim unutra. Da ga ne vodim iz garaže, nego odmah automatski ide na prodaj. Ne, ti će ga vati iz garaže, ali ćeš ga... Kad se restartuje server, bit će ti ovako, razumiješ? Poređan. Auta koje se ostavio, da, bit će poređan. A kome će ti tu pare? Tebi automatski u ruku. A ako nisam na serveru? I opet automatski u ruku. Marker neka bude... Može unutra da bude negdje. A kako će auto tirat unutra? Pa ne razumijem ja tebe. Autom ćeš stat na taj marker, klikneš E, staviš cijenu i to je to. Postaviš ga na prodaju. Pa onda mora više markera, jeli? Jedan marker samo. Pa samo jedan auto će moći svom. Moćeš ih imat koliko hoćeš. Ne kontam ja tebe, ajde stavi ovdje marker da vidim. Ajde ođi vamo. Ajde ovdje stavi marker, ajde ovdje. Ovdje, ajde. Jeste, ja tebe ne kontam šta ti pričaš. Ne kontam ni ja. Jocke, brate moj. Koja igrica te zanima, nemam pojma. Magda je zbacila pesmu za tebe pogledaj, hvala na sub. E, vidiš ovdje marker, doduš sad je u zemlji auto. Vidim. Na Discordu sam, ne moraš pričati. E, tu ćeš sad sa autom, klikneš slovo E, otvori se meni. I on će se automatski staviti, na primjer, ovdje, tamo. I poslije svakog restarta, razumiješ? Hajde probam. A mislim da ti neće rad za što da bazim. Šefe, će me kolega da rekao da ti pitam, imaš neki džip do 150.000? To je brzo. Džip do 150.000 nema. Nema? Dobro, da mu javim, čekaj. Če da problem s tvojim autom, da tebe auto ne trče. Nema veze, ovo je Voodoo je ovo, nema veze. A, to ste vi. Ali vidiš, stavi vozilo na prodaju i ništa se dešava. E, pa zato što da mora biti restart zbog data baze. I on će se ovako automatski tebe izbaci iz vozila, staviti se ono ovdje. I on ovaj se sam parkira, kuk, jeli? Sam se parkira, da. I ovu dava cijel ovaj red, jeli? Cijel ovaj Kičo. Red i još će se staviti i ovdje isto. Znači moćeš jednu 15-20 vozila staviti. Uf, to mi se sviđa. E, gospodine, ste ime Ančar. Ajde, gore. Ja sam vlasnik Ančarski, izvolite. Pravim to. E, sama sam pričao, rekli ste da dođem za posao za menčarsku, preko društvene mreže. Je, ali žao mi je, ne primam radnik, imam dvojicu, imam viška jednog, eto, veruj mi. E, jebi im. Drugi put, ne vredi. Prijatno. Šta imam još da im isteram u ponudi? Evo ga, sestri. Vidio. Lepi. Gdje, materi? Ne možeš odatle vaditi auta, privatna garaža. A ja se izvinjam, stvarno nisam znao. Ajde, sve najbolje. Anonce, garaža, u mehaničarskoj na otpadu u Sendiju. Je privatna i nemoj. Te vaditi vozila iz nje, jer će te najebati. Koliko si zaradio?
Milion buraz, nešto je prodato. Nešto je prodato, krv ti jebe. Evo, evo, pišem račun. Otkud meni milion, druže? Mercedes, nije. Šta je prodato? Ma, pulsa. Reanimiram. GLE. Nije bre GLE. Da, ajde, pojdi sa mnom. Poneću vas. Nije GLE, tu je GLE. Hvatam osobu i gospodine i stavljam na... Gospodine! Reci. Izvolite. Jel imate neko auto čisto? Treba neko auto za prevoz, nemam ništa. Ne, imam, samo auto se na prodaju. Nije GLE. Ti imaš možda radnike, nešto? Ne, ne. Aj, a možeš? Kić, ajde. Kićo! Kićo! A? Pozdrav Viti Maju! A, to ste vi. Guša Seme, hvala na sve, brate moj, dobrodošao na stream, ljubite brat. Ajme, lajkite svi, live stream, imamo 3200 lajkova. Mislim da smo izgrmeli sad. Platio Šule račun. Platio je vremnika, ustajaš, hvala va. Čekaj, vidim, kića mi treba, brate, ne može market da stoji onda. Aj naleti, aj naleti, aj naleti. Gdje si se zabio, druže moj? Kićo! E? Ovaj, možeš da skloniš marker, za šta je problem? Problem je kad stanem tu kod markera da kliknem E, obrisat će se neko vozilo sa prodaje, vidiš? A, to ste vi. Pa može li... Ovaj, ovdje je tvoj crveni marker, ovaj što je ovdje na ulazi, jel? Ne, nego ovaj je marker za E, open menu. Hvala na samo, brate, dobrodošao na stream. Aha, aha, evo sad ću ga markirati. Da ga sklonimo negdje drugdje, a? Ovdje, negdje unutra da ga stavim. Ajde. Možda ovdje. Milan Rajčević, hvala na samo, brate, dobrodošao na stream. Jel ćeš ga ovdje? Ovo ti neće 100% smetat. Može i tu, a može i ovdje da je pravo, brate. Samo istaram auto pravo i stavim ga na pravo. Je, tu hoćeš, što stoji sad. He, 3.2k, sine. Grmi, brat. Grme dva Porschea, grmici u grad. Ima li admina? Sam Šula. Ratka. Hana. Ratka i Hana. Ako mora biti tu zbog Matije. 75 igrač. Ratka i Hana samo. Hoćemo da smanjujemo sljedeći mjesec na 64 slota ili ostajemo na 128? Ako hoćeš. Pa mora da znam zbog plađenja. Meni sve jedno, ti odluči. Pa vidit ćemo s Nemijem i obima, kako oni što misli. Dobro. Kako ste mi ponaša sve ovo na 100 zlotova? Pa za sad okej, još to kad se, još to sve dovesti normalno, ako možda koji 5-6 dana. Ništa, nekako onda na 128, a ti ga spusti na 80. Može. A, to ste vi. Stevan, ja te hvala na samo, brate, moj dobrošao na stream, ljubite brat. Koliko ti FPS kad ne streamaš? Nemam pojma, sad imam 60 ovdje, 70. A na primjer kad odem negdje gdje nema nikog, tipa, ne znam ti nija ovdje, sad će da vidimo koliko mi je ovdje. 90, 100 možda. 90. 90 FPS-a mi je ovdje. Grme dva Porschea, grmi. Pogledaj GP kod S8 audio. Gdje su osam audio? Aj, svala u komu, hvala vam samo, brate moj. Alo! Gdje su osam audio? Od kog gdje su osam audio? Alo! E, matori bre, pa ti mene zajeba, sine! A, to ste vi. Ko ste vi? Ne znaš ko sam? Ne. Jebat.
će ti ovaj crvenčić. Trebalo bi šefa ove mehaničarske, Marko. Eno ga tamo, onaj u crvenoj kapici. U crvenoj kapici? Dao mi neki račun, jebom. Račun ćeš platiti, mamu ti jebem u pičku. S8 ste rekli, jel' im? Evo ovdje. To vozilo je na pavu. What the fuck? Kako mi je sad sam napao u tom rožu? Aha, ovo je moj. Dobro, ovo je očisti, ja. Što si meni poslao šuleta? Zato što se pravi da me ne... Da ne zna ko sam ja, mamicu mu jebem u pičku ja. Poslao neko od ovog tvog Luke. Možda dođeš da čast da seniš u auto? Što? Šta je bilo? Sedi! Neće, šta je bilo? Ako ti ne treba, prodaj ga. Hoće da ga vrati. Halo Marko! Marko! Marko, tražite čovjek, Marko! Marko, pička ti materina, Marko! Tražite čovjek! Marko! Stani, Marko! Vidi, pravi se lud. Marko, bre, tražite čovjek. Ovo je Marko. Ovo je Marko, bre. Ovo je Marko. Marko, što si mi dao račun? Šefe, nemoj ste takvi. Što si mu dao račun? Šefe, što ste mu dali račun? Čovjek se žali. Ja njemu sad dao račun. 350.000, gospodine. Ja tebi, kume, pio si nešto. Ja tebi nisam sad ni buđur, ni video. Ajde imamo po šefa. Šefe, ajde da ti dam ovo da staviš ti na prvi. Šefe, što mene zovete šefom, čovjeka traži gospodina Marka, molim vas. Šefa, vi ste Marka, šefe. Vi ste Marka. Šefe, dobro, dođi da vam dam samo ključeve. I ajde, stavi ga na prodaju. Ja se iskreno budim, ja se svako jutro više vozim. Ujutro vozim se sva 2-3 sata, potrošim gorivo, puknem pare, 10.000 samo za gorivo. Evo ti ovo molim. Ko će platit moj račun, gospodine Marko? Kume, nisam te ni vidio, živi, zdravo, majke mi. Mislim da si pijan, ajde ni ti malo uspavi pa se vrati, ko Boga te molim. Ovo ti je Marko, šef, ajde dođi samo ti dam ključ, šefe, dođi. Ti to mene je... Neću, šefe, ne treba mi, Marko! Crni. Ne trebaj mi, Marko! Srni, pička ti materija, što me lažiš? Sam ja Marko, yes. Dobro, idem ja da uzmem onaj gel za sebe, ajde. Eto, sačuvaj, Bože, gospodine, šta se ovdje dešava? Ja ne znam ko tu mene jebe, ali neko mi jebe. Ali, vi ste malo popili izgleda, zar ne? Ma nije, nek sam bio pao u nesvijest. Slušaj, meni nešto ne radno, idi skinu onog gelea sa prodaju i daj mi ga, ajde. I daj mi ključe, ajde. Razumem, šefe. Ajde, ajde. Konačno, Lada Niva, hvala Bogu. Nema ću mamu biti. Petar, možda ću kanala samo, brate moj. Ajde, daj ključe, Marko. Jeba ću ti, Luka, mater, bre, ovaj čovjek je bre lud. Kaži mu tamo da se... Pa ajde, ajde dođi ti dam ključeve, šefe, idem i ovo, ajde. Ne trebaju mi ključevi, rekao sam ti. Kako mogu da ga sedem na prodaju, ja? Pa prodaj ga ovako nekome. Ajde. Izvinite, da li ste vi šef ovdje? Da, recite. Jel, treba da imam pare u ruci kad kupim auto ili... U ruci, dva puta je. To hvala ti, nego vi nećete da mi kupi, A šta ste zainteresovani? Šta li će da kupi? Pa Lado Nivu čekam 3 dana, a ja za neki dan ću da kupim nešto jače nego možda pošao. Eno, stigla je Niva. Martin, hvala na samom, brate, da prošao na stream. Seba kaže koji je to server, Balkan Original, brate moj, recite gospodine. Jeste zainteresovani za Porsche 911 Cabrio? Cabrio, jesam, koliko para? Jes, 500. Ideš, kurac. 700, to je cijenjen auto, pa debiš. Znam, bato, ali ne vredi, nemam ja te pare. A koliko bi dali? Pa, mora daj zatra ga da vidim kakav je, gdje ti je? Ajde, sad ću ga u garaži mjesto. Ajde, sada ja ću te bacim na garaži. Sjedaj, balon. Veži pojaj samo. Jesam. Sad ćemo da otkupimo i ovo.
drž se, jebote, drž se, ništa. Dobar, jebat ću mu materu, pičku ću mu jebati, nije zatego, nije promenio ulje u kočnicama, majku mu jebem. Da ga jebeš. Evo ga, legenda. Idi, vadi ga ti. Samo da ga izvadim, pa ćemo ono. Ajde, sad ću dođi da ga vidim kakav je. Koliki je? A velik. Ajde, vadi ga. Evo, vadim. Jebem ti, stari model. Koja je zadnja cena, ajmo? 450 zadnja. Ajde, nešto niže, bata, stvarno, mene tu nema nigde, ja dok ga sredim, dok ono. Ajde, 420. Ajde, 400 odmah keš, da ga ne trebamo na proveru. Najc, jedaj. E, to je majster. E, onaj će mi doći sutra što me drko za Ferrarija. Sećate se onog što me drko za Ferrarija. E, može ovde. Možemo tu, a? A dobro, ko će prvi vadit? Evo, novac. Evo, izvadio sam vam ključeve tu, pa imate. Evo, ovo je samo unovče, čekaj, to ti to. Gospodine. E, reci. Rekao mi je neki vaš zamjenik što treba ti jedan ozbiljan razgovor. Kakav razgovor? Oko posla. Ali ne sa vama, nego da... Moram, ako može, na samo. Može, samo da izađe gospodin iz Porsche. U redu, čekat ću vas kod vas u mehaničarskoj. Može ovdje, gužva je tamo. Dobro. Molak. Momčino. Ludak. Hoćeš li izaći? Sad ću onoga što me jebo za Ferrarija jutro s 3-4-7 minuta što me drko sine prodat ću mu Porsche za 700.000. Trajiče, hvala na samom, brate moj, dobrodošao na stream. 400 kase ga platio, zapamtite. Legendo. Vidiš u kurac. Alo, majstore! Alo? Neću čovjek izađi iz kola. Pa šta si kupio auto, a? Evo mi, ne vidiš da neće na... Ou, pa neće taj ni da ti da ključe. Ma dao je ključe, sam treba da izađe iz kola. Tepći, ja hvala na samo, brate, možda naošla je sve. Stani, sad ću ga ja izvadim. Ma ne može, držim f, brate, ne može, evo. E, hvala ti. Ajde, šrbaj. Sad ćeš ti kod automate u garažu. Jesi ti za kabrija? Šta ja za kabrija? A rekao mi neki čovjek da prodaje kabrija, pomiješao sam, izvini. Šefe! Reci! Kada budeš sreći na mene, prodao sam ovo mlađu! Natero sam ga da kupi i rekao, ajde ću kupi, znaš što si takav dobar čovjek i kupio lađu, šefe. Svaka čast. I napuđa sam mu sad još nešto do 10.000, šefe. Lađu. I šefe, možda samo ovom da ga skloniš, da što psuje mi ove na moje koje što dolaze da buđa automobil. Ovaj s motorom? Da. Jebat ću mu mater, ajde, sam ti radi. Ajde šefe vaš auto, ne prilijete ruke vaše lepe. Neka. Okay. Radi ti Ferrari je tamo. Jebem ti, ništa nije trenirano. Da vidimo šta kaže Porsche. Cage, to su sedišta, ništa. Auspuh, ajoj. Ajoj, druž. Šef, ja izvinam, možda isteraš ovog belog? Da každa napusti postoje. Kog bre belog? Ajde te vrši ko bogat moj. A kog belog? Onaj beli na motor cijelo vreme dolazi smeta dok radi i još psuje ove naše ljudi što dođu da buđe. Tamo iza onaj beli, pa nije problem, ajde.
Idemo prednji branik. Majstore. Reci legendo. E, možemo da se imam posao za srednjem. A ti si zaposlen, jeli? A ne mislim da zaposlen kod tebe. Moramo na samo da se posao. Gospodine ste vi, Marko. Aj sad ćemo. Aj sedi u Porsche. Ajde. Ste vi, Marko. Jesam, gospodine, recite. Imam neki račun od 350.000. E, to je one pare što sam vam dao u džep, 350.000, pa ste vi pali. Nisam htio da vam guram ruke u džep, da ne bude da sam ukrao pare, pa sam ja napisao račun, vi te pare odete u banku i platite račun i to je to. A zbog čega su te pare? Sjetit ćete se kad se probudite malo. E, šef, imamo BMW kockica. Ne treba, meni ne treba, ako ćeš ti kupuj. Za prodaju. Gospodine, ne treba meni. Ja vam kuvertu kod sebe nekako. Prodamo, šefe, da prodamo. Nemamo. A nemamo, okej. Amatori, to ti je, znači sjetit ćeš se ti ovih dana, vidjet ćeš, posjeti malo lekare dole, vratit će ti oni. Samo ti te pare odnesi i plati taj račun i to ti je to. A nije moj auto. A auto je došao šlep i otero ga. E, slušam vas, kakav posao je u pitanju? Vidi, znači radim jedan biznis sa kolegom. Dobro. Znači, krademo aute, čuješ? Dobro. I meni treba neko ko mi je pouzdan, da me ne druga muri, da može da prefarba auto, laka para, kad se proda delimo na pola. Joj, pičko, mate, ne znam šta da radi. Imam, ukrao sam auto, veoma vredno, Ferrari 488. Jel da nije moj, majku ti jebe? Crveni i zatamljen, ne verujem. Od nekog murijaka, nemam pojma. Aha. Pustio ga i uzeli smo ga. Treba mi tako neko ko mi je siguran za to. Da napravimo deal, a? Delimo pola na pola. Kako mogu ja da budem siguran u tebe? Pa ne znam. Ne znam, radim tu sa drugom, treba neko pouzdan. Aha. Pa kontam, ako hoćeš, ti si mi najpouzdaniji koji ima. Tako sam čuo. Pa kontam ako si zainteresovan za neki deal. Kako hoćeš, kume? Pa ne znam ni ja pičku, čekaj nešto mi jaja srbe u pičku matra. Znači pare su pa vidi, ogromne. Kaži ti meni koliko ja dobijam od farbanja, vidi da se razumemo, zavisi koji auto dolazi i koja je farba na njemu. Da, ne može biti ista cena za Ferrarija i za neko jeftino krvulju. Da, vidi. Krulek, znači, hvala na samom bratama da nam došla na stream. Pošto sam ti, nadam se da sam siguran. Što se tiče toga 100%, znači diskrecija za garantovan. Dobro, to mi je bitno diskrecija, znači meni je bitno da ja dovedem auto i da ga ti napariš tako ko da nije taj auto koji je ukraden. Može, mogu ja sve to uradim, ali sve mora da se plati, shvatiš? Ja da ga rastavim. Ako ne plati, ili ako plati, mi to, kako zove, mi te pare delimo na pola. Razumeš? Da. Znači, mi te pare od ukradenog auta, koje ćeš ti da pretvoriš koji nije ukraden, dobro, delimo na pola. Razumeš? Aha. I to su ti laki pare, brz posao. Može, dogovoreno. Kaži mi samo kako ću da te prepoznam kad dođeš kod mene da te ubacim. Kaži mi samo kako ću da te prepoznam kad dođeš kod mene da te ubacim preko reda. Pa javit ću ti se ja. Možeš telefon, broj telefona. Ali slabo koristim ja telefon, pičko, onda imam mnogo posla i to. Mhm. Ko drka ovo? Če da dođem do tebe da ti kažem kolega, pa što ja je razumjeti, valjda. Ovako sam ti odlučen. Ajde neki nadimak, nešto si daj. Nadimak, crni. Crni? Ja. Ništa, samo dođi, kaži Mire, kaži Marko, važi, crni. Trebaš mi od onaj ukraden Ferrari da mi namestiš, ako može. Može. Ajde. Da li je murijak, brate, da li je murijak? I da jeste, brate, boli me kurac. Ja ću reći, boli mene kurac, da li je kraden, da li nije, on je došao čovjek, pitao da mu ofarbam auto, brate, ja to radim za pare, ofarbao sam mu, brate, i čao. Znači,
I ti to ofarbaš, namestiš ga, ja ću otići kako zove da ga rastavim u delove. Kaži, pošto se niko ne javlja i delimo pare na pola. Kaži. Jel dobar deal? Samo ti meni platiš farbanje, ja s tim da li je kradan, da li nije, nemam ništa. Važi, i delimo ja pare na čist. Pola. Ja sam čist. Važi. Simplex, hvala na samo vratimo da bi došao na live stream. Ti mi farbe te ukradene, au, e, to ti je to. Stavimo, brate, neku... Ajde ti samo izađi da ja parkiram Porsche. Ajde, ajde. Grme dva Porschea, grmi ceo grad. Šta radimo? Stavimo onu salmon pink, ako znaš koja je. Pink salmon. Tumu, u tumu promeni i naplati mi kad šta treba to. Ja ću otići da me murija, razumeš, pošto je ona poternica sada je ukraden, samo ga prefarbaj to, razumeš? Kobra na poternici, auto? Ma da ba, pa ukraden. Ideš u kurac. Brzo, pa što nisi farbe, rekao jebote, ma beži babi, šta si mi stao iza, beži! Da ono, prejeli. Salmon pink, druž. To ne mogu da prepoznaju, pošto je ukraden, razumeš, nije moj, evo ga ti. E, tu! Ova ti je 10.000. Dobro, dobro, može, može. Ofarvan. To je to, a? I kad ti to kako se zove, kad ga rastavim, delimo pare na pola i tako, nemoj da drugaš, čuješ? Nemaš brige. Dobro, dobro. Nešto mi se smeje ovaj. Možda ti ga malo zategnem? Trebali smo ga bolje u crnu farvati u pičku mater. Pa neće, ne, pa zato što ovako će teško skontati da je taj, razumeš? Dobro, dobro. Crno. Stavi presjavanje mat crno. Misliš, kad ga rastavim dobijam valjda 40% od njega i delimo. Hoćeš da ti napišem ja račun za 10.000 ili? Šta si rekao? Hoćeš da ti napišem ja račun na 10.000 ili? Ma da. Nije frka. Eto ga, legenda, sve najbolje. Aj biši, evo, čuj se rotacije, beži. Čekaj da ga pratimo od vamo. Evo ga. E, to, ajde, sad ću. Kad ga rastavim... Samo ti briši, briši, teraj ga iz radnje, iz avlije. Važi. Iz radionice, znači, teraj ga. Evo murje! Hop! Napusti vozilo! Znaš kad sam znao. Ajmo napusti vozilo, ajmo. Sunce ti jebe šta se dešava ovo. Gospodine, vi znate da je ovo moj Ferrari. Koji Ferrari? Napusti vozilo. Ovo je ovde, što ste sad prefarbali. Od nema onem, pojma. Napusti vozilo. Kakav Ferrari, bože, sačuvaj. Vola, nisam... Sam sekund, sačekaj, stani. Luka! Luka! Krvavu ti ne da ljubim, jesi ti farba ovog Ferrarija? Šta bi, šefe? Jesi ti farba ovog Ferrarija? Ja nisam. Pa ko je? Pa ne znam. Kako ne znaš? Sve ću priznat, ja nemojte mene, molim vas. Ja sam farba Ferrarija. Laže, on mi je ofarbao Ferrarija, molim vas. On je farbao. Ovo mi rekao, ovo ja sam ofarbao Ferrarija, ovo je rekao blizu farbao. Nemojte, molim vas. Kobre farbao, pička ti matera, kobre farbao. Ja sam ofarbao, rekao mi je farbao i odmah blizu Ferrarija dok je policija ne dođe. Ne znam ni zašto. Kolegi, hapsite obojicu. A što mene? Pa ništa, eto, samo ću vam reći. Šefe, pa nemoj pristupite to, šefe. Ovo je što vam je doveo Ferrarija je undercover policajac. Toliko o tome, ajmo sad obojica ruke u vis, ajmo, pa imamo sve informacije, ajmo ruke u vis, ajmo. Uzeli ste, vežem. Ajde, puško na lijeđe i vezujte, gospodine. Ajde, druže, moja sam pao, vrate. Jo, šefe, šta mi radite ove, šefe, ne. Nemo da mi kukaš tu! Spusti ruke. Oto rat, sam je ovo. Stane na puška na ređe. Ideš u kurac, buras, šta je ovo krti jebe? Vučem. Ništa, ovo gospodina, slušajte me ovako, ovo gospodina, izađi kolega, prestajem da vučem, stavljaj ga u mog Ferrari, ajde.
A ja ću ovog da vozim, vidite. Kučem. Kolega vi. Kučem. Sjedajte kolega, brzo. I čuvajte ga tamo iza. Uzeo sam 10.000, voli me kurac. Kakav failure ti, brate, nemojte lupati, brate. Skloni se, mali! Joko! Kud se nabijaš? Daj koju kificu. Sad ću se ja izvaditi, brate, gledajte sad. Ajde, značite mi na GPS policiju. Ha? Zajedeš. Oću posla. Ajde, gledaj u bolničara. Čekaj, gospodine. Da. Znači, bavite se ilegalnim stvarima. Ne. Ne, ma ni slučaj. A vi mogu ja vas da pitam nešto, vi ste načelnik, je li tako? Nisam, ja načelnik, ja sam vođa interventa. Vi ste vođa interventa. Mogu ja vas da pitam nešto? Izvolite. Momak je došao kod mene na farbanje. Dobro. Ofarbao sam mu auto, dao sam mu račun, on je to platio. Šta je tu ilegalno? Ovako, slušajte me dobro sad. Imali smo, znači, kameru na autu. Dobro. Kamera je bila na autu i sve je snimala. Znači, sve, u svemu ste bili upućeni. Znači, samo još više lažete. Što više i više lažete, to će vam biti veća kazna. Ima sve snimljeno. Znači, postavljena je skrivena kamera na vozilu. Kad budu trebali dokazi na sudu, bit će prikazani. Sad jasno. A šta sam ja tu lošo uradio? Šta sam ja tu ilegalno uradio? Dobro, ništa, vi ćete na snimku. Meni može, vidite, vođe interventne, meni može mušterija da dođe i da priča da ima krave, bikove, volove, mene to ne zanima, šta on ima. Kolege, mi moramo samo da nastavimo do policijske. Ajmo, Šuri. Slušajte me ovako. A šurim ti mali kemu! Sam nešto zabacaš. Jao, neće biti goriva. Morat će izgledat doći, kolege. Slušajte me ovako. U stvari ne, samo ćete pogledat snimak posle. Sve će vam biti jasno. Nema potrebno da gledam ja snimak, ja znam šta sam rekao, šta sam pričao. Da niste, pa jel tako hoćete da si igramo? Da. Ako se bude ispostavilo suprotno, idete na duplu kaznu. Gospodine, slušate vi, jel čujete vi mene? Jel čujete vi mene? On je došao meni počeo da sere tamo kako radi, rekao za neko auto mafiju, kako krade na vozila, ovo ono, džabu. Malo sam se ljubica. Ništa, ne možemo, aha. Mogu ja da sredim ovo. Jebote. Zakuman, džabe što će ti vi srediti ovo kad ovo sad nema goriva, zakucava stalno unazad, ide unazad. Jebeš mu majku. Ček, sad ćemo mi izgledat pojačanje, stani. Bapila. Zjavalite kod kjera. Neka, sad ću da ih vidim, ali gdje su stavili kamere, na kog prša? Sad će doći kolegi po, onaj... Po nas. Šta je ovo? Šta se dešava, svozno, sam sekundu. Ej, zati ti, gospodine. Kolega, nemoj ti vi mosti još. Ma nije, nego samo bacam nazad. Nije da mene. U mojim kolima smo pričali. Ko me... Bog da mi dušu, brzi. Alo!
da ga dižeš, rođeni! Slušajte me, neki idiot... Ko ti rekao da ga digneš, sine? Alo, bana. Neki, znači neki idiot me VDMO... Teodor, kao da sam vrata moj. Pogledaj u logovima. Ko je ležao ovdje mrtav, neka se vrati mrtav na zemlju. Šta pričaš, tipa nazvao sam admina za VDM. O čem ti pričaš? Koji VDM, druže moj, stojiš, Ratka, stojiš na sve puta, cine ste, lud. Šta je admin? Otvaram vrata i vadim gospodine iz vozila. Ko je mrtav ležao, nek se mrtav vrati. Otvaram vrata i vadim iz... Možete se pomeriti, ne mogu da otvorim vrata. Čekaj, prvo zovni samo tog, pa ga kazni, pa ćemo da se to sviđa. Momci, možete da spomenete. To je neko bio od mojih, znači sve je bilo upućeno. Ali ne mogu bez dokaza, brate, razumeš, nikog, brate. Je li snima? Snimano sve. Ako je snimano, da je pokažem. Ajde pomerite se, momci, da nastavimo roleplay. Ajde pomerite se, nemam jasni. Stani da rešim, brate, ajde, otvaram vrata i vadim iz vozila. Ajde pomeri se, molim te. Evo, lagano, daj. Ajde. Otvaram vrata i vadim iz vozila. Pritežem lisice. Hvatam za ruku i bučem. Vadio je za kurac, Nightmare, jebem te usta. Šta si krivi? Sad ću da vidim. Stavim u oči. Otvaram zadnja vrata. Hvatam za ruku i bučem, stavljam u vozilo. Dobro, lepo su me namestili. Sedi kolega. Priznajte, eto iskreno, namestili su me lepo. Okreni se. Raša, hvala na samo, brate moj. Lepo su me namestili, brate, imao sam, brate, pare. Milion samo zarađeni, brate. I hoće slepac još, brate. Hoće slepac još, brate. Zinulo mu dupe da uzima od kradenih vozila, brate. Znate, no. A, dobro. Ali, brate, repet to mi, nema veze, brate, opuštam. Bitna je dobra priča, sad će da vidimo koliko ću da najebam. It's Terza, hvala na samom, brate, moj, dobro došao na live stream. Sad ćemo da vidimo kakav je to snimak, brate, u policijskoj kad dođemo, polako. Opušteno samo. Ja sam on to farma, brate. Mogu je njega poslati vođa intervent, da kaže idi ofarma me auto, on dođe, ja mu ofarma, naplatim, brate, i čao. To što smo mi pričali, priča je priča, delo je delo. Evo ga me javi! Neću kolega ga preuzeti. Otvaram vrat, vadim iz vozila. Otvaram vrata, zavezujem, pritežam lisicu diza. Vadim za ruku i vučem. Sada je... Luka! Čuti! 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 Gospodine, idete u zadnju čeliju, to znate. Dobro, u redu. Puštam ruku. Pretražujem. A, to ste vi. Nemate ništa kod sebe, dobro. Jumanji, hvala samo, brate moj, ja sam pošten čovjek. U redu, sad čekaj ćete to, bit ćete odvezani na najkraćem mogućem roku. U redu. Kolega, dođem vam da ti dam nešto. Naravno se priča, brate. Sve kuka, sami kuka tamo dernjem se, jao, imate prijavu. Šta ste mi dali, kolega? Dođu sam gospodinu telefon. Hoćeš jedan topli sendvič da prezupčiš? Gospodine, uzet ću vam telefon iz džepa dok se učeli, da znate. U redu. A, to ste vi. Herles, hvala vam se obrat, ima da bi došao na stream. Evo ga, odu za tome telefon, da znate. Eto, to je to. Uzijem lisice s ruku koje sam odvezio, sad imam... Ne, evo ga ti, mire. Sad čekat ćete tu. U redu. Kimi Srbe, hvala vam se obrat, ima da bi došao na stream. Šta vam je trebalo ovo, gospodine? Gledaj ti svoja posla. Ovo je moj posao.
pa onda ga gledaj. Kad budem išao na ispitivo, onda ću da pričam, sad nema šta da pričam s tobom. Dobra. Kjerina glupa. Džukilo jedno. Evo Marko, Marko, šta uradi sunce tu crni Marko? Kolega, svi na bubicu, kolege. Lepe devojke, dobra garderoba, donesi faša pete, duko kako ora. E, Svekso, Smire, pročitaj moju prošlu donaciju. Pročitao sam, brate moj, bitno je stizao 10k i smeješ se. Hvala ti, brate moj, SMS donaciji. Ključna vidljivost. Neću, brate moj, hoćemo da rpamo, brate. Jebaću vam mamicu u pičku. Jebaću mamicu kad mi budu došli u mehaničarsko, druže. Deo za Fiću ima da bude 40.000. Za Ferrari ja 1.000.000. Pa ga buđi, sine. Doće da ga prefarba, sine, vamo kod mene. A otići ću kod drkalica dole, sine, da im platim. Daću im 500.000, sine, da ne prihvataju pandure da im rade. E, šeširđija, šeširđija. Ideš u kurac. E, ste glanije, se ženi, ali on treba nešto. Može viski jedan ako imate dupli. Ne može. Ne možete dobiti viski. Pa onda me nemojte pitati, jesam žena. Možete dobiti negazira, to jest možete dobiti nealkoholno piće. Nealkoholno piće? Da. Imate li sokić neki? Imam. Od čega? Imamo sok od jabuke, ako hoće. Još neki? Koga kolu? Neki gusti ovako, od nekog voća, ali imate? Imam od višnje. Još neki? Ne. Ništa. Ste gladni? Ono, treba neki sendvič, pizza, nešto? Ne, ne, zatvorsku hranu, hvala. U redu. Kao se završio čovki? Znebi daj, brate! Zinulo dupe za parama s lecom, bra, malo mi 1.000.000, brate, poću još. I eto, i namataše me, brate, i najebak u žuti mrav, brate. Tija sam da, čekao sam ga da kaže, imam sok od jagode, da kažem, na kurac te nabode, majku ti jebim u pičku. Gle, kaki je, rođena ti majka pičke ne bi dala. Saše, Simemski, hvala na savu, brate, moj da bi došlo u live stream. Ajmo na 3.000 lajkova, lajkite svi live stream. Sad čekam suđenje, brate, sad čekam inspektora, brate. Jebem mu krvave majke, Devet Ljubović. Seme mu jebem. Ne vidim chat. The fuck? Gdje smo jebo? Evo, ajde, će li se dogovoriti danas, druže moj? Hoću li robijati ili neću robijati? Mislim... Nemoj ti da misliš, sine, nego radi. Uf, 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 uf. Kolega, vamo. Evo ga vamo. Molim. Evo ga ovdje, gospod, kolega. Ovo ga vođa interventne. Jebem li ga usta ja, žvalova. Gospodine. E, gras, recite. Evo došao je gospodin. Dobar dan, kažem. Dobar dan, dobar dan. Ako, zašto je, šta ste rekli, zašto je služen? Možete da mi ponovite, molim. Da mi ponovite, molim. Dobar, kažem, šao, brate, najčešće što je korak na Insta od veliko... Hvala, brate moj, na... ...pričati. U redu.
Zašto je sumničen? Sumničen za kokoške i jaja, za kokoške me sudite, a za jaja me pomilujte. Dajte se sumniči za farmanje ukradenih auta i uzimanje pola procenta od prodaje auta. Ja se bavim ilegalnim stvarima. Ilegalnim poslovima, tako je. Dobro, dalje. Jel samo mislite na to ili? Kolega? Ovaj... Kolega, stigao je advokat ovog drugog. Ništa prebacio. Pa, rađen je ilegalni poslov, a to za to sumnječe lice. Dobro. Mogu li ja da dogovorim nešto na to? Naravno. Naravno, naravno. Ja nisam radio nikakav ilegalan posao, sam radio svoj posao, farbanje auta. A to što je meni namešteno, vi ste mogli poslati, to je vođa interneta je mogao poslati nekog bilo kog policajca kod mene da kaže idi ofarbaj mi auto, nemam ja vremena, on je došao kod mene, pitao da farbam, ja sam mu ofarbao, šta je problem? Dobio je račun, platio je, znači, vi nije na crno rađeno. Da on nije u pravu. Da. U redu. A ako se desi suprotno, vama se duplira kazna. U redu, slažem se. Znači ovako, gospodine, u redu, da li ste vi imali na kolima ugrađenu skrivenu kameru? Na kojim kolima? Svaki novi automobil, ko što već znate, ima parking kamere i kamere u samim kolima. Kao što i vaš Ferrari ima. Dobro. Tako da se taj snimak može skinuti. A koji snimak, šta smo mi pričali u Ferrariju? Ništa, vidjeli ste kako ste lepo ofarbali auto. Tako je, pa došli ste na farbanje. Da. Jesam ja vama prodao nešto ilegalno? Nisi vi nama... Jesam li ja kupio nešto ilegalno od vas? Da li sam vama naplatio račun za farbanje? Jeste li dobili račun? Lepo se vidi, gospodine, na kameri, kad sam ja došao do vas, kad sam došao do vas i pitao se ste za posao, za kakav posao, to će se... samo sekund. To će se sve utvrditi. Evo, jel imate advokata svog? Ne, nema potrebe, završio sam pravo. Dobro. Znači, vi se sami sebi branite. Tako je. Ovako. Kolega, ićemo znači do računara, prebacimo snimak. Dobro. Sa mog Ferrarija. Ako se utvrdi suprotno, mi imamo dokaze, on ih nema. I mi smo završili ovdje posao, znači nemamo više što da komentarište. Mogu li da pita mene nešto? Izvolite. A, to ste vi. Koliko se dobija za delo? Za delo koliko se dobija? Tako je. Ja vam mogu da kažem sada, opljačkaću banku, to nije krivično delo. Ali kada opljačkam banku, to je krivično delo. Da, zato znamo to. Vi niste uhvaćeni na riječi, nego na djelu. Ali to djelo koje sam ja radio, to je moj posao. On je dobio račun za to, shvatate? Ovako, ja ću prvo da pregledam snimak. A nakon toga... Ja na snimku sam pričao. I sve što sam rekao, ne poričam. Gospodine. Recite. Koliko ja znam, vaš Porsche, automobil s kojim ste me vozili na dogovor. Dobro. Je novi model, ali tako? A, to ste vi. Tako je. Taj model je iz 2017, koliko mi se čini, je li tako? Nije tako. Nego koje godište? 15. Dobro. I, je li ima ugrađena kamera? Ima. E, recite mi gdje se nalazi vaš automobil? Nema potrebe za kamerom, sve što sam ja pričao sa vama, ja priznajem. Svatam. Kako priznajete kad se sad rekli da... Samo sekunde. Recite vi meni šta sam ja ilegalno uradio. Da ja prvo pogledam snimak. Nakon tog snimka možemo dalje da razgovaramo. Pa dobro, što sam da došli da idete gledajte snimak, ajde. Gospodine. Da? Jesu kod došli očevi od vaših automobila? Ne. Dođi vam na sekundu. Izvoli. Gospodine. Recite. Jesu kod došli očevi od vaših automobila? Ne, auto je ostao u garaži gore. Dobro. Auto će biti dovedeno u stanicu i bit će skinut snimak. U redu. Porsche 2002. Nije 2002, 2015. Brate moj. To ste vi.
Lukih, hvala na samo, brate moj. Nema i zašto da me osude. Mogu se zvali advokate? Ne. U redu. Hvala Pavle. A, to ste vi. Hvala Marinović na savu, brate moj, dobrodošao na led. Hvala samo na sobu, brate moj. Hvala na NND. Hvala, Aman. Antonio, hvala na savu, brate moje. A, to ste vi. Vladimire, hvala na savu, brate moje. Nemaj mikrofona, e, bravo, je dobro da se sretim toga, svaka vam čast. Malo, brate moj. Gdje je Luka? Luka je tamo. Dobra garderoba, donesi faša pete, Luka Coca-Cola. Užva i roka. Ne možeš ti da radiš neki posao, a da ne čitiš markere. Eto, vidiš. A, to ste vi. Luka se dere, šepe. Hvala sa obratem, dobrošen live. Slavki, hvala na savu, brate moj, dobrodošao na stream. Evo ih, idu. Spremite se. Are you ready? Nek me osude, boli me kurac, brate, pustit ću ih. BH Dragon, hvala na savu, brate moj. Ali čistiti neću sigurno, brate, jer ovo nije za čišćenje, brate. Ovo je... klasična... nameštaljka na mene, da je nameštaljka da imaju... Kenane, hvala na savu, brate moj, dobrodošao na live. Da, na primjer, imaju sumnju da automafija dolazi kod mene da im farmam, pa onda da uhvate lepo automafiju, pa da provere papire od kola i ostalo, e, tad je u redu. A ovako, druže moj, ne. Čisti, neću čisti sigurno, druže. Ovako, gospodine, da li ste tu? Da, izvolite. Na snimu ko se jasno vidim, da se vi dogovarate oko ilegalnog posla. Znate da je auto na potjernici, dogovarate se sa njim da mu mijenjate boju vozila kako bi se vozilo, znači, ne bi vidjelo da je na potjernici, jel' tako? Sarkeza, hvala na savu, brate moj. Da li je tako bilo ili nije? Da li je tako bilo ili nije? Znači, vi ste znali da je auto na potjernici. Vama je rečeno, vi ste promijenili boju vozila kako policija ne bi uočila istu boju koja je na potjernici. Gdje radite krivično djelo? Jel vi to razumijete? Razumete li vi da se vozilo koje je na potjernici ne traži po boju vozila nego po broju šasije? Naravno, po broju... slušajte me ovako. Na snimku se jasno vidi. Ako ste promijenili boju,
Advokaca, promenio sam moju. Samo sekunde da, samo sekunde na bubici vam da im. Brate, ne mogu sa mnom. Ja Robijać, ja nije meni problem, brate. Čisti ti advokat. Njegov. Začepi usta da te ne bi pendrečili. Dobro. Ko je ovaj ovdje gospodin sad? Vođa akcije. Ne poznajem ga. Alo, kolega. Ovaj gospodin u crvenom. Gospodin, o, dobar dan, Marko. Samo polako, gospodin ima dokaze protiv dotičnog, doveli smo ga. Gdje si, kolega? U vezi čega? Tišina, utišajte one iz prve ćelije. Evo, on će vam reći. Gospodine. Slušaj, ali ja sam ovaj advokat. A uvraži u mater. Ali što si mene zbijezno? Sad čekaj, ajde. Idemo, idemo. Slušaj, još jednom se... Panju. Gospodine, kakve dokaze vi imate protiv njega? Ja sam kupovao auto kod njega. Dobro. I on je meni... Ne, samo sekundu. I on je kod mene tražio pare u kuverti, nije htio ništa preko računa i ja sam njemu dao pare za auto, on meni auto nije prepisao. Da. I kad sam sjedio s njim u autu da mi ga trebao je prepisao, ja mislim da sam bio jasno. On je mene udario i ja sam pao nesvijest. I bio sam jedno 10 minuta u nesvijesti, došao je bolničar kod mene i ja sam našao kod sebe račun od 350.000 dolara. A dao sam mu prije toga 350.000 dolara na ruku. Da li vi imate dokaze za to? Imam račun kod sebe. Čega? Da li je ovo istina, gospodine, što je ovaj gospodin Bekan? Naravno da ne. Njegova reč protiv moje reči ništa, bez adekvatnih dokaza. Gospodine, mi imamo dokaze, provjerit ćemo s centralom, da li ima taj račun. Ima račun, došao je da mi proda auto. Njegov nije došao da kupi, nego da proda. Kolege, jeste vi tražite da iću kartu od ovog gospodina? Ali zašto sam ja dobio, gospodine Marko, zašto sam ja dobio račun ako nisam prodao auto? Zato što sam vam ja dao pare, a vi ste pali u nesvest. I da vam ja ne bih ukrao te pare, ja sam lepo gurno računčić u džep, da vi te pare vratite nazad. Ja sam se budio bez ikakvih para u džepu sa računom. Onda vas je bolničar pokrao, ja s tim nemam ništa. Imam dokaze tamo neki ljudi što su bili. Onda pozovite ovoga, te ljude, zato što ja imam račun od 350.000 dolara koje nisu male pare. Hoćete da vam kažem šta ste radili za tih 350.000? Hoću. Da sam vam upgradeovao Audi RS6 i niste platili račun. I? Molim? To vam je račun od toga, eto. Doviđenja, prijatno. Da li vi imate u posjedstvu Audi RS6? Da, i to bijeli. I full tunovak imam prvo mjesto iz tuning showa. A jeste li platili račun za full tuning, niste? Nisam kod vas radio. A gdje ste, a otkud vam onda račun moj? Pa ne znam, evo ja sam se zbudio sa računom, a nisam ga prije imao. A zbudili ste se sa računom, a s parama ste niste zbudili. Gospodine, pa, zašto ste vi mene priveli ovdje, hoće li sad svaka šuša da dolazi ovdje da vam tužuje za nešto ili šta? Ne znam, ja stvarno ne razumijem. Ja sam njegov advokat. Hoću li da ja razgovaram sa vama o delu što ste vi mene priveli ili šta, on ako ima nešto protiv mene neka me tu... Ko tebe odvezu u našu mater? U tom trenutku dolazi, evo vidim se i sam voće akcije tu tek saznajem sve. Može doći njih 10 i pričati svašta protiv mene, reč ne znači ništa, koliko ja znam. Ukoliko ovo dokaze ima, ja sam vama to rekao, ukoliko... Pa jel vam izna dokaze, gubim vreme, ovdje zadržavate me bez razloga. I bolničar ima dokaz da sam bio u nesvijesti. Evo ako? U mehaničar. E, to je već ozbiljan dokaz, gospodine. Ako imaju evidenciju. Ne ga drže na psihijatri. Ovako ću vam nešto nemojte, reći, gospodine koji ste privedeni. Oba od još jednom da vas čujem, da pričate, u delu, vaš kriminalnom delu su dovedeno u stanicu. Vi ste sami potvrdili da u vašem autu ima deškim, to je kamera. Imaju kamere, naravno, koje ne snimaju zvuk, nego parking senzor i kamere za parkiranje. Sa svojim klijentima. U retrovizorima prednji i zadnji branik. Dobro. U mom, ovaj u ovdje, pored što priča Ferrari, klijentima. Ima deškim sa zvukom. Dobro. Molim? Imate ozvučenje u Ferrari, ili tako kolega? Dobro. Evo ovako. Ajde, ponovite, samo nešto da dam. Ovako, prene. Kolega, kolega, vodi ga, vraži u mater, neću... Mene je pozvano da ga ja... Dobro, bre, ti tvoje čuti, niko ti nije zvao.
moj automobil, Ferrari. Izvinjavam se gospodine, dolazi nam 20 ljudi vaših i govori da su advokati, znači moramo ono sve gore da riješimo. Pa eto, jer će sad svaka čuča da dolazi da priča da je moj advokat ili i kao ovaj ovde, da kaže da sam ga ja prevario. Ja ne znam što se dešava. Možemo li mi da riješimo ovo, zašto sam ja priveden ili ne možemo, ja nemam vremena da čekam vas. Pa nemam ni ja vremena da se zajebavam sa vašim advokatima. Ništa, onda izjebite sve te advokate, istirajte ovu šušu odavde i da rešimo to. Gospodine, onda me zovite. Ovo gospodine ne izde... Ko je šuš? Ne mogu da ih slušam, brate. Ne mogu da ih slušam, majke mi znači. Sad će da me karaju ovde, brate, 4 sata, druže moj. Ja ću da budem u čošku, brate, i da češem bulju. Evo ovako. Nešto mi puca kurac, druže moj, srbi me bulja, brate. Jebe mi huzda, gledaj kakvi su majmuni, gledaj. I oni sad stoji i gledaju u mene, druže moj, mesto da rešava moj slučaj. Ne čujem ih, brate, nešto ih ne čujem, brate. Ili da nećemo da riješimo. Hajde, slušam vas. Gospodine. Eto. Nemoj, molim te, nemoj. Tako je, tako je. Recite. Ovako. Kažete, po prvi šasije se gledaju na vozilo na potirnici. Tako je. Ako se promijeni boja vozila, znači prvo što dođete, znači u policijsku stanicu kažete koji je auto, boja vozila i tako dalje. Tako je. Ako vi vidite Audija RS6. Dobro. Lopam, evo primjer. Dobro. Rekli su Audi RS6 bijeli na potjernici ukradeni. Da li bi stali i provjerili to auto? Da li vi, samo da vas pitam, da li vi iz daljine vidite broj na šasiji? Ne. To je broj šasije? Ne. Da li prvo uočavate boju auta i koji je auto? To vi radite, to je na vama, da svaki Audi RS6 koji je prijavljen da je ukraden, da ga zaustavite i da provjerite broj šasije. E, to je vaš posao. A kad se promijeni boja? Momci koji dolaze kod mene, tačnije mušterije koji dolaze da rade boju. Ovako. Ja ne gledam broj šasije, niti da zanim. Počinili zločin. Svjesno ste počinili zločin, iako vam je rečeno da je Audi, ne znam koji je bio, valjda Ferrari, da 488, znači da je bio na potirnici. Svjesno radite zločin i mijenjate njegovu. Ajmo ovako, je li to vaš auto? Da, moj. Je li ukraden? Jeste. Ko vam je ukrao? Gledajte, ovo je... Vi meni nameštate ovde auto koji nije ukraden. Potrudili ste svog čoveka da kažete da je ukraden, a nije ukraden. Je li ukraden ili nije ukraden? Ovako. On je došao kod mene, viče meni ukraden, a ono, ja rekao, sprda se čovjek. Zajebava se. A vi ste rekli da se sprda čovjek, zajebava se, jel? A to je baš zajebava se, onako ga, sa najbolji. Pa je li vam ukraden auto ili vam nije ukraden? Jeste ukraden. Je li vam on ukrao? Molim. Pa je li vam on je dovezao auto kod mene, ovaj u šeširu. Je li on lopao? Jel on ukrao? Nije lopov, nije lopov. Kako je onda auto na potrebnici ako nije ukradeno? Jesa ja farbao ukradeno vozilo? Ne. Gospodine. Jel vam ukradeno vozilo? Kolega, ja mislim. Bolje nego da ih pobanujem sine sve do jednog. Sljedeći put ću ih pobanovat sve do jednog. Bolje ovako da se ja ne nerviram, druže moj. Auto je ugašen, ne rade kamere. Ma kakve kamere, druže moj, pusti me kamera, boli me kurac, druže moj. Jebe se meni za kamere, druže. Švako mi puca kurac. Ajmo, ljudi moji. Da vidimo šta ćemo. Bolje, brate, ovako, brate, nego da ih pobanem, brate, sve do jednog i ćao. Da onda on tumači šta je ukradeno vozilo, šta nije, družano. Gde se to radi, brate? Gde se to radi? Sad ću da vidim dalje dole u sobi, da ga pomerim gore. Ratka. Ratka! Ajmo bacite svi sam kod Nemija, brata mog. Ajmo svi bacite sam kod brata Nemija. Kažem, stani, jel me čuješ? Pa ne pomeram te ja, čoveč. Jel me čuješ? Aha. Jel možemo da pričamo? Možemo da pričamo. Gde si ti, Ratka, video?
da ti mene kriviš da je auto ukraden, a nije ti ukraden. Nego na meštaljka, nego mi smeštaš. Ne može Murija da smešta, brate. Može da ti smesti građani, neki mafija, neka nešto. Da pošalje svog čoveka auto i da ode kod tebe da prijavi da je ukraden, a on dotero kod mene, ja mu ofarbo. To je kradeno vozilo. A ti da poturiš svog čoveka, da dođe kod mene i da kaže da je kradeno, a nije kradeno. Ovako, jel me čuješ? Hajde, slušam te. To je bio undercover policajac. Dobro. Znam šta je undercover. Znam je šta je undercover. On je otišao kod tebe u mehaničarsku. Dobro. Znači, s kojom namerom? Je li imao neku sumnju, je li imao prijavu? Ovako, znači, on došao je na izmer. Dobro. Znači, krenuo je undercover da ide, jel tako? To, sad si zapio undercover pa undercover. Undercover je, video sam, okej. Okay. Dobro, ajde. Ajde. I undercover je došao i krenuo tebe tu nešto da ispituje, kao, aj sad će nekada pitam kao automafija, ovo ono, kao ovo ćemo da radi. Ali imamo prijavu neku? Pa imamo mi 100 prijava na tebi, ali šta je... Na mene 100 prijava. Dobro, daj ne jebi me, brate. Daj ne jebi me, brate. Rajke, brat, moj. Sačkaj, samo sekund, sačkaj. Pa... Bolje, brat. Hvala ti na donaciji. Ajde, nastavi. Jer ja trebam sada razmišljam koja je prava prijava, koja nije. Znači, pored Šuleta, ja, pošto znam da je Šule ovako, znam da ne bi ovaj trolovo, njega sam ja ajde i primio. Nego tebi dolazi tamo gore 100 ljudi, nešto prijavljaju ovo, ono, neće da ih prima. To ste stream snajperi. A znam da su stream snajperi. A šta ja sad trebam da razmišljam? Ko nije stream snajper, koji je... Jesi došao meni, jesi me pitao ili imaš advokata? Jesam ti rekao nemam. Nemam, ja sam njih sve tamo, htio sam da ga ih želam, rekao sam da ste se skloniti, jel da vas želam. Dobro. Otišao sam gore. No, vratimo se mi na slučaj sa tvojim Ferarijem, buraz. Slušaj me sad. Ajde. Ajde. On je htio da ide undercover kod tebe i da uzme mog Ferarija. Dobro. Da ja rekao mi je prvo da ja idem undercover, ja neću da idem undercover. Dobro. Iz razloga i kad bi otišao undercover tamo, prepoznao me po glasu, ali nebitno, sad neću da ulazim u to. Kažem, znači on je otišao tamo undercover, htio da te namjesti. Da, ovaj, da vidi kakva će biti tvoja reakcija. Kaže, pošto da si rekao samo da ćeš da radiš za automafiju i to, ne možemo te po riječima ništa. Znači, ne možemo po riječima ništa da ti uradimo, jel? Dobro. I on je rekao, znači, fino, kad promijeni boju, da onaj... Znači, tu si već uradio djelo kad promijeniš boju, jer znaš da je auto na potvjernici. Ali sam ga, ali auto stvarno kradeno? A nije stvarno. Ali kako sam ja onda, druže, moj radio djelo? Daj, policija radi undercover. Dobro. Znači ti ne znaš da je to undercover. Dobro. Razumiješ? Dobro, ti undercover, ne znaš da je undercover. Ja ću tebe sanjati s undercoverom, kuneti se, brate, majke mi mila, ajde. Ali ti ne znaš da je to, da li to ukradeno ili nije. Znači, ti si, on je tebi došao sa pričom da je ukradeno auto. Dobro. I ti si pao na tu priču, rekao si da hoćeš da radiš. Dobro, gledaj sad ovako, dobro, gledaj, Ratka. Jel mene neko prijavio da ja radim s automafijom? Niko tebe nije prijavio. Niko te nije prijavio da radi s automafijom. Pa znači policija radi repetuvin. Kao repetuvin. Imam sam pitanje jedno. Ti namještaš, bura, izađi Kićo. Gledaj ovako, brate. Ti namještaš random ljude. Ne treba da namještaš random ljude, buraz. Kapiraš? I ne treba da namješta policija. Znači... Već ako neko nekom smeta, to rade mafije između sebe, kapiraš? A ti si taj koji rešava to. Tebi dođe mafija prijaviti, e, nestalo nam je Audi A6, ukraden je. Ti dođeš kod mene, vidiš Audi A6 belog, okej. Okay. Ajmo, privođi. Gledaj me. Svaki Audi A6. Policija ima inspektore. Dobro. Koji rade na slučajevima. Inspektori rade na slučajevima. Inspektori ne idu od kuće do kuće i pitaju, e, hoćete kupiti drogu? Ako kažu, hoćemo, okej, okay, ideš samo, ideš u zatvor. Prije toga. Dok je trajao tvoj stream, pošto sam ja negdje upola tvog streama došao jer nisam bio tu. Dobro. Nisam iz nekih tvojih razloga. Ja, dobro. Znači nama stalno dolaze ljudi u policiju prijavljuju tebe. Za šta? Ne samo što ti streamaš. Ali za šta? Gledaj, to su krađe, e, uvalio mi račun, nije mi promijenio ovo, nije mi promijenio ono. Znači to su takvi slučajevi bili, ja sam prihvatio jedino Šuleta. To policija ne rešava, to policija ne rešava. Jel znaš to? Slušaj me. Ti kad prijaviš, na primjer, odeš u mesaru, kupiš kilo ćevapa i dođeš kući, ima pola kila, ti odeš u policiju i kažeš, prodali su mi pola kila umjesto kilo, brat. Druže, dobio bi batine i poslali bi te kući, brate, to je ono što je Šule uradio, razumeš? To ne rešava policija, buraz, shvataš?
raspravljam s tobom, ne znam. Evo šta da ti kažem. Pa brate, ajde, samo mi kaži da li ste realni, buraz, da li ste realni? Je li realno to što ste vi uradili? Gledaj, najmanji problem je da ti meni kažeš i neći na markir ovo, to je najmanji problem. Nije problem meni markeri, brate moj. Vi meni da date 100.000 markera ili jedan marker, ja svakako ne bi čistio, brate, razumiješ? Očistio bi tipa 50, 100 i to je to, brate, ugasio bi stream i skinuo bi sebi markere. Sutradan, razumiješ, kad vi izađete sa servera, ali nebitno, kapiraš. U svakom slučaju vi to ne biste ni znali, da li ja očistio ili ne očistio. I mogu da ih čistim, a i ne moram. Može mi se, jer tako sam u mogućnosti. Nisu problem markeri, nego je problem u tome, u tom vašem RP-u, kapiraš? Ja sam stvarno mislio da je on automafija, kontaš. I okej bi bilo da je on bio automafija. I da je njega neko namestio. Samim tim bi pao i ja sa njim. Ali vi kao murija, sami, sama policija, da namešta nekog nebitnog, nedužnog, to ti je priča koju sam ti rekao malo prije. Inspektor u undercoveru. Ode kod nekoga u kuću. Dobar dan, dobar dan, hoćete drogu, nećemo, dobro, ajmo u sljedeću kuću, ajmo. Dobar dan, dobro, hoćete drogu, hoćemo. Evo ti droga, 100 evra. On uzme 100 evra, aha, ideš sa nama, kupio si drogu, imaš drogu kod sebe. Ja mogu da idem sad, evo komšija me dole radi u interventnoj, idem da mu kažem da obučem uniformu, da mu snimam, da mu blurujem facu, da ga pitam jel može to. I da ti izbacim ovdje na Discord. Jel hoćeš? Da ga pitam. Imamo i mi načelnik isto koji radi u policiji, pa evo šta... I jel realno to? Gledaj, ajde. Ako imaš prijave na nekog, ako, znaš šta... Dobra, ajde, da ne ponavljam se sad 100 puta... Ali kakve prijave, Boras? Kakve prijave? Znaš šta je undercover? Kakve prijave mi reci? Ne možeš za račun da me prijavi u policiji, Boras. To se ne radi u policiji. Ti kada dobijaš račun u prodavnici, pekari, mesari, ti ne ideš u policiju, brate. Jer će ti se smeju, druže. Sad okrenem pandure od uvaljevo da im kažem... Evo, hoću da prijavim prodavnicu, dali su mi salamu umjesto mesnog narezka. I šta će mi kažu, ima da mi se smiju, da mi crknu od smeha, druže moj, i da pričaju celom Valjevu, neki mali nazvao da prijavi prodavnicu što su mu dali salamu umjesto narezka. Ajde, ne mogu, bravo si, nastavi uđi na server, portaj se, nastavi, ne mogu. Da se raspravljamo, neću, samo nastavi, ajde. Toliko ti imam reći. Pa jel misliš suprotno? Ja ništa, eto. U redu je da dođu da me prijave. Da me prijave za krađu vozila. Da me prijave, ne mogu ni za krađu jer sva vozila koja imam su moja, imam papir od njih, što je logično, mogu da ti prepišem auto. Ne mogu da me prijave za račun i za te gluposti njihove, nije mi stavio, ovo je Fenle, tražio sam one. To nema logike, vrate. To može svaki igrač koji je bio kod mene u garaž da dođe da ti kaže jer ćeš ti mene da hapsiš, sad zašto ja nisam njemu stavio ovo je fel nego one. A njegova reč je ta, a moja je drugačija. Ja ću kažem ovako, on će kaže onako. Zar ne? Ne znam ima sad. Da je prijava bila da kradem kola, da radim sa kradenim kolima, da me proveravate, da me pratite, da čekate nekog sumnjivog sa kime radim, da nahvatate i mene i tog što radi sa kolima. Nego je vaš cilj bio, tačnije to ste i uradili, da dođete, pandur da me namesti, da ja odgovaram za sve, a u stvari ni za šta. Tako ispada, brad. Šta da ti kažem? Ništa. Kaži mi da je bio undercover, nemoj više ništa pričati. Ti meni daješ račun, a ja u nesvijest, nije to RPTUVIN. A Šule nije RPTUVIN, brate, zašto? Zato što, brate, mili, tebe bolnička ga podigne, ti bi trebao da se podigneš tu na licu mjesta. A ti bi se spavnuo u bolnici, druže moj, i otišao bi. Hvala na savu, brate moj. Kapiraš? Mire, gledaj ovo što se postavio. RPTUVIN staviti računčić u džep nije, brate. Vidi ovo u džep što ti, ovo u džepu može u DM. Šta je ovo? Ko je ovo, jel ovo Magda izbacila? Aha, Magda. Da, jel copyrightovano, nije? Nemam pojma, nisam pustio skroz. Momci, ja vas napuštam. Ajde. Ovo me jebo draž. Znači, ovo me jebo draž. Ovo je metal potrije. Stav ti mi, jedno veliko. Stav ti mi kako oni žele. Jebi ga, brate moje.
Ovo ću da ga bacim, znači ne treba mi, po 47. Kaka kraljica, brate. Ne treba mi, ne treba mi. Ne treba mi, po 47 minuta, ne treba mi, ne treba mi. Kono, ja sam majka sedmora dece. Čekaj da vidim šta kaže Šule, ja sam uzeo pare i to je to i rekao da nemam papire. I pao si kao sveća, druže moj. I bolničar došao da te osvesti i da bi on tebe osvestio, ti se spavneš u bolnici. Bez para, bez ičega. A ja tebi pare ne mogu da uzmem iz džepa jer nema komanda. Mogao sam da izrpam, uzima novac iz džepa, te vraća sebi u džep i da ti skinem pare te iz... To ti isti kurac, brate. Dao sam ti račun, odeš platiš račun i poklopiš dug, brate, to ti je to. Razumeš? Preko čega ste... Nije me pitao prvo za papire. Pa to se podrazumeva, Šule, brate moj. Pa to se podrazumeva. Sad će da vidimo. Nije prorađen jedan rezultat. Jebalo ti ime, promeni bre ime, budalo jedno. Gle, ajne, letiš taj i neće da te otkrije, brate. Ajmo do 1500 kiću, ajmo skriptera do 1500, ajmo. Svi sam kod njega, ajmo. Bušenje kroz zid, sad ti je ovo. Jebote, Valorant, skodaj te ovaj igrište. 320, 350, idemo sine, idemo. Idemo pun gaz, idemo, ne vredi. Ajmo svi sam, ajmo svi sam ko nije bacio brzo. Brzinski. Jebe mi ti krv, 500 sabova sam dobe danas. Presiđe mi kiće, bro. Majke ti. Nije još sad. 1410. A, to ste vi. 1410. Ajmo još malo do 1500, Jovana Vujić, hvala na samom vratima da došlo na stream. Ej, ej, ovo što je tako? Ja, šta, vas? Jesi izašao na 1420. Ajmo na 1500, ajmo na 1500 kiću da izguramo. Ajmo svi sub, ajmo svi sub, to si nije sub, brzo bacite sub. Ću ja baci moj tamo pa nek' oni klikći po mom. Nemam ti ga, baci da, izbav moj brate. Nek' oni tamo, kad krenu kod kiće, oni upadnu kod mene. Nemam pljuga brate viš. Kralj. Vidi ga. Rođendan brate, sreća rođendan. Ne, za mjesec dana rođenu. Ozbiljno? Da. Koliko puniš, 40? 45, manje 20. 1440! Ajmo 60 subova, ajmo 60 vas kod kiće. Kiće, daj prema meni bre ovo ime. U, šta ja stavim? Stavi, brate. Skripta kiće, ovo. Stavi, skripter kiće, brate, stavi. 1440, ajmo svi sub, ajmo svi sub, svi sub, svi sub. Magda, ekstra je, brate moj, ekstra je. A, to ste vi. Stavi Kristijan Golubović. Čuj ovo. Meni još... Adrian, hvala na savu, brate moj. Koliko ti fali? Još 6, do 1000. Nemi. Evo ti iznad stoke. 10 ti fali do 1000. Ajmo, nemi ja na 1000. Vas dvoje se takmičite sad. Daj da vas izravnam na 1000, pa ko bolji. Ajmo kod Nemija na 1500. Ideš u kurac, gdje ćeš? 4.6. 1500, Nemi imaš 1500. To je to. A, kića. Hvala ljudi svima. Ajmo kiću još 40 pa da ih izravnjamo. Ajmo da ih izravnjamo na 1500. Da vidimo kako će da idu, brate. Ja, mogu da vam dam savjet jedan. Reci. Izbacite Valorant, brate. Bolje sam pigrajte, pokupite sampere, druže moj, nego Valorant. Bolje sam da krenemo. Ba, bolje sam ne mi. Ali kako kad sam banovan na skill arenika, ovaj moj buraz... Unbanovat ću te ja, brate. Vidje, ja spamujem Nemijev kanal, druže moj, bit ćemo, ajmo sam kod kiće. Ajmo kod kiće na 1500, ajmo na 1500, ko sam je samo već 4, smo fali do 1500. Ima 1460, 1470. A ne mi, 1540, jebe mi ti krv. 1550, idemo. Ne seri. Još 20.
Ajmo još 20, ajmo još 20 kod kiće, ajmo još 20 vas. Lele, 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 lele. Šta je ovo? Ne znam. 47.5. A ovo ti zove 500 i nešto sabava. A ja? Mire, mire. 1000 još malo, još malo kod kiće. 1400. Još 22, tačno. 22. Sa 22, 12 bol. Znači to je to, sad kad refresham 1000 1000 i po, brate. 1000 i po, brate. A ne mi 1540. Znači gazite za 4 subova te gazim, brate. 1550. Čekaj, lagano, da, nemi, lagano. Koliko ti beži baka, brate? Baka ti beži 1.800.000. Ne, stićemo mi baku. Vida. Iskreno ni sam nisam siguran šta. Po danu i mraku, kaže horoskop, u istom smo znaku, ne bi prošao. Vas tam spe, kaže muđa. Gde si, brate moj, hvala ti rodanac i brate moj. Muđa ovde. I gde ste, braći, koga imamo danas? Ništa, ljudi. To je to što se tiče ovog live streama, dosta je bilo za danas, 3 sata, znači live je trajao. Jebe mi tikar. Vđoša, hvala na sabu, brate moj. Ajmo, ko si nije sabo, ovo je zabacite sabu. Ko nije lajkovo, obavezno bacite lajk. Idemo još 30 lajkova do 3700. Burn, hvala na sabu, brate moj, dobrodošao na live stream, brate moj. Idemo na 37. Ajmo na 3.7k. Ajmo, ko nije bacio lajk, brzo lajk. Idemo još 28 lajkova fali, ajmo. A, to ste vi. Sejz, hvala na sabu, brate moj. Pogledaj ono Best of Mir original kod mene što imaš. Čekaj, nisam ja lajkova. 3.6. Jesam kod kiće. 3.6. Ajmo još 23 lajka. Ajmo. Pogledaj žalbu na admine. To će ne mi, brate moj. Same shit as in my father time. 3.7. Ajmo 3.7. Ajmo 3.7 lajkova. Ko nije lajkova, brzo lajkujte live stream. Bri. Nema reviše. Ispucao sam maksimum lajkova. Mir je original, može rej, gaming shop, to ste vi. Babkela, gdje si Mir imao od tvojeg mehaničara, došao bata i ukrao mi auto na granici. Nema šanse da ti on ukrao auto na granici, držamo je prvo šta će on na granici. Si lud. Ajmo još 20 lajkova, žalba je na tebe. Gdje je ta žalba? Vojn postavio žalbu. Rešio sam ja. Šta je napisao? Ništa, nešto, zlata. Juj, jebeno li ti, sunce vidi ka njega koliko ima... Hawkins? A obriso je, obriso kazanu. Ne, ne, obriso je, Vojin je stavio bio žalbu. A Vojin? Ajmo ljudi na 3.7k lajkova. Ajmo još, 20! Možemo se javiti na DM ili Insta da... na Discord da lakše komuniciramo. E, ali Rajiću još malo fali do 5k. Kome? E, da, da, Rajić, Rajić malo do 5. Majke. A šta mi sad vičete u pičku, man? Koliko mu fan? Još 80-90 do 5k. Ajmo na 5k Rajića, brate moj. Ajmo na 5k. Ne možemo sad, brate. Mislim da ne može. Moćemo, moćemo. Verujemo u tvoje originalice. Ajmo da vidimo možemo li na 5k Rajića. Ajmo na 5k Rajića. 420. Ajmo dalje. Ajmo dalje. 930. 930. Ajmo. Zeta drogirani. 940. Može rej donesti Zeta drogirani. Hvala Zeta drogirani na SMS donaci, brate moj. Guram Rajića na 5k, brate moj, pa ćemo sljedeći stream, brate moj. Ajmo se. Da pustim link kanala od originala što će se raditi eventi, jer tu će gledati evente. 95, ajmo još 50 ljudi. Nemoj. Nemoj sad. 95. Ajmo još 50 subova fali. Ajmo, 50 subova, ljudi, šta vam je? Moraš gledati 350 gale interesira. A gdje su tebi šule pare, bre? Jel on izgubi pare kad se spavio u bolnici? Da, u ruci. Pa ništa, setajmo 350 ljudi. 96, još 40 ljudi. Ajmo, 40 ljudi. 40 subova, ajmo ljudi. Ajmo, mora Rajić, brate, mora. Rajko, drkavica. Rajko. Rajko. 960. Ajmo Rajko na 5k Rajko. Gdje je Rajić? Gdje je tu 5k? Nisi još taj napisao. Vidao sam, sve ja vidim.
Rađe, vrat moj. Ajmo, bre. Još 30. 970. Ajmo, još 30. Još 30 vas na 5K. Donesi flaša 5, nego koka. Rasignacije. Evo ga, Rajić. Rajiću, na 5K bacuješ, brate, facecam moć. Jebo će ti mate. Evo, još 20 ljudi, ajmo ljudi. Ajmo još 20, 4980. Nema potreba, nemoj. Samo vi sabajte, samo vi sabajte. Samo vi tamo. Ne, ajmo, ajmo. Ajmo, nemoj. Mora kameru. Ma ubaci će, jebo, samo bacu. Evo ga, Šule Padavića. Ajde, e! Slušaj me. Ajmo još 10, ajmo još 10. Ajmo još 10, idemo. Slušam, Šole. 5K. Slušaj, znači, imaš sad nova fora na serveru, kad bombičar dođe, dižete DS-i. Jel razumiješ? Znači, otka to, je... majku ti jebe. Eto, to je novo. 5K vrate! Izgrmeo, druže moj, izgrmeo! Ajmo 5.1 nekako shit da stoji, jeste, da pređe 5K. Shit ovako da stoji 5K. 5.000 vrate, idemo Rajiću! Nisam znao, Šule, zato sam ti napisao račun, znači bi čekao bolničara. Ajmo na 5.1. Ja sam čekao, ja sam stisnuo ga, vi ste tam pričali, ja sam čuo da vi pričate kak da zoveju bolničara, ovo ono, ja nisam ni stisnuo ga ni ništa. Kužiš? Ja čekam i dolazi bolničar. Evo, 501, idemo. To je tako. I čekam bolničara i onda dolazim kod tebe i tam, pa ne bi glumio da sam pao nesis, kak bi tak brzo došao iz bolničara. Ti si vre mutan, druže moj. Ti si mutan kao Dunav, sine. Ma nabijem ja tebe. Jebe mi ti mamu u pičku. Sjeta će ti vrate ovdje. 3700 lajkova. Ne, sorry. Ja bih samo rekao nekima treba 8 sati, sad. A nekima treba 3 sata. Za 4000, za duplo više. Ništa ljudi. To je to što se tiče ovog live streama, hvala vam puno svima na podršci, znači današnji live je izgrmeo, sine, preko 500 subova, 3700 lajkova, znači pokidali ste, hvala vam puno svima, ljubim vas brat sve, i vidimo se sutra, ne znam da li će biti live, ali ako ne bude live, eto snimit ću neki klip, sump ili nešto sa Jovorom, vidjet ću neku sprdnju. 3.7. Tako da, ljubim vas brat sve. Edin Kole, hvala na samo brate moj, dobrodošao na kraj live streama. Ja vas pozdravljam, a vi svi spam hashtag stay original. Evo, samo za nas u Babkela, meni pali još 30 do 300. Polako Babkela, sutra nastavljamo brate moj. Hvala ti Babkela, nestaje bez donaci i odjavljujemo se.